Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želimo se zahvalimo svima koji nas podržavate mesečnim pretplatama preko Patreona. Ukoliko želite nas podržati na taj način i da budete producenti na neki način ovog podcasta, to možete da uradite preko linkova koji se nalaze u opisu ove epizode, bez obzira na platformu na kojoj nas slušate, da li je ili gledate. Također želimo se zahvalimo svima koji nas podržavate jednokratnim donacijama preko PayPala. Ukoliko želite nas podržati na taj način, link je također u opisu ove epizode. I naravno želimo se zahvalimo našim sponzorima, pre svega hvala dragim prijateljima iz Red Bulla koji nas podržavaju i sve vreme od samog početka. Također želimo se zahvalimo našim starim partnerima koji su tu i dalje. I također od samog početka u pitanju je sajt za kućnu dostavu Volt. Napravite profil na Voltu kao što verovatno dobro znate, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3 puta po 200 dinara popusta na prve 3 poručbine. Također želimo se zahvalimo Mastercardu koji je naš sponsor također od ove sezone. Ako oni imaju gomilu nekih akcija, tako da ukoliko želite da saznate nešto više od Mastercardu, mastercard.rs je sajt, to jest link imate u opisu epizode. I naravno želimo se zahvalimo Quantoxu, u pitanju je Quantox Technology, IT kompanija koja funkcioniše u više zemalja sveta, koja ima ogroman broj zaposlenih, naš snažni IT brand i bave se proizvodnjom mobilnih i web aplikacija. Ukoliko želite saznati nešto više o Quantoxu, link je u opisu ove epizode. To je bilo to za servisne informacije, nazovimo ih tako, a sada pređemo na moju gošću danas. U pitanju je Tijana Pradanović, ona dolazi iz Novog Sada, neki od vas je možda znaju, neki od vas je možda ne znaju, ali ona je naša astrofizičarka, doktorirala u Americi, specijalizirala je za kosmičke zrake i jedan deo našeg razgovora bavit će se upravo tim delom njene karijere, dakle kosmologijom, astrofizikom. Znam da je svemir svima uvek večito zanimljiva tema i da retko zaista imamo priliku da čujemo ljudi iz ove oblasti koji govore na našem jeziku i koji se bave ovakvim stvarima, da ne moramo stalno da posežemo za stranim sadržajem, a s druge strane bavit ćemo se i onime što je njena pasija i što je veliki deo onoga čime se ona bavi, to je popularizacija nauke. Popularizacija nauke i način na koji razumemo nauku i kako nauka treba da postane fundamentalni deo ne samo našeg obrazovnog sistema koji je u velikoj meri zakazala, nego takođe i u našom svakodnevici. Nauka i popularna nauka zapravo treba da budu ono posljednji bastioni odbrane od, na primjer, teorija zavere. Ali o tome i mnogo više od toga u našem sljedećem razgovoru. Moja gošća danas, Tijana Pradanović, uživajte. Izdali su i Reci, slobodno šta. Izdali su i baš Lunar Lander povodom godišnjice sletanja. Aha. To je bilo i to povodom 50 godina. I taj set imam. To da. Sam nabila, znači. Jel da, sve, a? da, odlično se. Baš volim te idea setove, ove Lego nasljene koje su za ono, aha, baš Apollo. Da, ja bih voleo da imam neku u srazmeri, nekoj gotivnoj letelicu da bude, ne znam, jedan prema ne znam koliko, ali da bude sve, da li mogu svi delovi da stanu u nju, znaš, da može, na primjer, da se odvaja lunarna kapsula, da, razumeš, da ima kao sve elemente. Pa čekaj, pa taj Saturn V raketa je, u toj proporciji su napravili taj mali lander sve i čovečuke su čak smanjili da budu u pravoj proporciji u odnosu na Saturn V raketu. I koliko je ukupno visoka raketa onda? Pa, kad stavim pored mene, ne znam, metar i nešto. Tako nešto. I super mi je, znači, ima delova 1969, ili tako, 1999 je bilo lansiranje. Sad ja sam zaboravio, da li je 20. avgust ili 20. jul? Mislim da je jul. Možda 20. jul 69. I to mi je super kao bila fora. I sad su izbacili, to sam isto nabila. Šta? Shuttle Discovery. Aha, dobro. Full ovako. Koja je sa Hubble teleskopom, zašto je ono odno Hubble teleskop u orbitu, imam Hubble teleskop ako kao mali, isto odvojeno na displeju, imaš i kao... Koliko je ono, koje on srazmeri?
razmeri, srazmeri. Ja nemam predstavu sad da ti kažem, nemam pojma. A staje sve usput, znaš, ono, staje ruka ta, možda staviš unutra Hubble teleskop da vi otvoriš, izbaci točkove, ono. Da, meni je to ovde fora, znaš, pošto ovo je kao moj, ono, moj prostor, da, i onda ja se zatvorim tu i prospem Lego ovako preko stola. Isto. Preko stola i onda dva dana sklapam, znaš, koliko mi otprilike treba za jednu takvu. Da, treba baš. Ne, isto, to mi je ono sad kao, kao neki zen, znaš, kad treba nešto baš da iščilujem onako, kao da smirim živcem na Lego, rastorim sve i kao, ajmo polako. Jedina stvar koja me malo smara kod sklapanja tih velikih Lego komada jeste što ako veliki broj sati provedeš u jednom sedenju, počne da me bole prsti od ovih sitnih delova, znaš. Posledno kada ih loše spojim, prespojim, pa skidaj, pa odvajaj, i onda od onih ćošaka ivica počne da me bole ove jagodice. I onda, kao, radi mi se, ali moram da iskuliram malo. Znaš, kao kad si predugo u vodi, pa moraš malo da iskuliraš da bi mogu pre nego što se vratiš ponovo. Pa za gitare isto, znaš, ovo kakve mi bole. Eto, samo što ja nisam gitarista, pa nemam pojma. Ali sam pokušao... Legista. Da, ali sam pokušao sviram bas, i to dok istreniraš ovde, da držiš samo vrat i to se prsti potpadaju. Ja isto kad sam saksofon počinjala da sviram, ono, znači dok ne izvrbaš ove mišiće, duvaš, pa se ona polosite, treće ti se cijelo obraz, ako nisam ni znala da se ovo koristi za duvaške instrumente. A čekaj, sviraš neki instrument? Pa sviram dosta, sorry, baš volim muziku, muzika mi je uvijek bila neki, nije plan B, ono kao druga ljubav, otprilike. Sam završila muzičku školu za violinu, nižu, onda sam okuzala saksofon, svirala malo srednju školu saksofon, čak u nekom punk bandu imao nešto, smo pa srednju školu. Saksofon u punk bandu? Da, neke, pa ček, tada je Madness bio i ono, ska, ali, znaš, tako tu smo nešto bili, neki, ne znam ni šta smo bili, koji pravac. I onda posle takvom bombardovanjem je brat učio gitaru, ja sam posvirala gitaru i tako. Ali muzikalno si, to je fora. Da, volim. Sad sam kupila bongose, pa sad učim usnu harmoniku, ali ne, nikako da se smirim, znaš, da. Uvijek volim gomilu instrumenta i onda sve tako malo nešto probam, a ništa ne sviram dobro. Da. Znači, ono, naučim par pesama koje su meni zanimljive, i onda kao, aj, drugi instrument, sad mi je ovo zanimljivo. Wow, da, ja nemam, nažalost, tu vrstu talenta, apsolutno, mislim da sam to milion puta ponovio u životu, i to je jedna od stvari koje ću zauvek žaliti, koje jeste što ne umem da sviram ništa i što ne umem da pevam. Znaš, ali dobro priča. Pa dobro, to ne znači ništa, znaš. Pa dobro, molim, lepo. Toma, pusti, to je sve manje važno. To je sve manje važno, da imam tako, ne bi ja ovo ništa radio da mi da sviram i pevam. Da, odmah ti kažem, ništa ovo ne bi radio. Pa dobro, sve bi batalio i ono, ostao bi možda, da, ovi mikrofoni su dobri za pevanje, ovi mikrofoni su dobri za svašta nešto. Da. Ali, prevashodno, ti si astrofizičarka, je li tako? Jeste. E, sada, ajde da, pre nego što uđemo u ove sve naše teme, volio bih da, i pre nego što počnemo pričamo o kosmičkim zračenjima, o kosmičkim zracima, koji zapravo nisu zraci. Dobro, malo ima zraka, malo ima čestica. Tako da, ali o tom potom, da prvo saznamo o tebi. Dobro. To, kao, ajde, moraš malo, ne znam odakle. Sviram puno instrumenta. Odakle si? Iz Novog Sada. Da. Rođen u Novom Sadu, živim sad u Novom Sadu isto, tako malih diturova je bilo, Beograd tokom studija, pa Amerika tokom studija, ali... Dobro, ali u suštini, znaš, mi smo negde slična generacija, i ne znam kako je sa ovim mlađim današnjim generacijama, ali pretpostavljam da se to nešto mnogo i ne menja. Svi mi kada smo odrastali u tom nekom najranijem periodu, jel te, smo želeli ono da budemo astronauti. Ja ne znam ko nije želeo da bude astronaut. Možda, dobro, ne znam, jel astronauti dalje kao ono broj jedan poželjna stvar za u odrastanju svakog deteta? Pa da, još nisam sigurna. Da, ranije je to bilo možda popularnije. Meni više bilo, ja sam mislila da bude možda pilot, ali to je sad, to odmah ide na astronauta i tako tome. Tako je, da. Kako sam odrastala, onda kao, bolje mi je možda na zemlji, baš ne bi rizikovala. Ali u suštini... A su volili svi svemir kao klinici. Pa da, svemir i dinosaurusi. Da, svemir i dinosaurusi, to ti je neki default, nemaš ti sad, imaš tu sad neke izlete, ali... Ali nikad mi nije jasno kako se za dinosauruse ukače. Kao, znaš, dinosaurusi ne postoje. A potpuno je cool. Ako ne, jeste, ali... Ako čuješ negde, neko ti kaže, kao, vidiš tu sad, ne, psa, mačku, kravu, ono, vidiš na slici dinosaurusa. Ne. Mislim, potpuno je cool, zar ne? I ono kao, klinici koji su odrastali, mislim, ja sećam, Park iz doba Jureka izašao kao film,
oh my god. Da, ono, da, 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 da. Mislim, i dan danas mi je to na listi filmova koje mogu da gledam bukvalno milion puta, znaš, tipa kao Alien ili nešto što onako... E, meni je Alien jeste, ali Park iz doba Jure nije. Meni to je, potpuno mi je fantastično. Ne znam zašto, nikad mi se nije primio Park iz doba Jure nešto pretjerano. A Alien apsolutno, nema govora. Da, ne, ja sam ga 50 puta gledala, ono, bezmalo. A, da, da. Da. Ali da, dinosaurusi su potpuno su cool, mislim. Ne pa ne, jesu cool, nego kao kako, znaš, postoji ta univerzalna fascinacija dinosaurusima svakog deteta. Dobro. Dobro. Znaš, kao, znaš, zašto nisu univerzalno fascinirani nekim, znaš, nekako svemir i to, planete, ali planete vide, znaš, vide mesec, da, da, ono, vide zvezde, ali kao... Pa ne znam, možda zato što, znaš, kao liče neka čudovišta, znaš, kao no, neki zmajevi, tako malo je, imate kao fantazije, opet, nije bajka. Možda ima nečeg arhetipskog u suštini u dinosaurusima, ako već govorimo. Da, da, da. Pa da, to je nešto što prepoznaje, znaš, jer čudovišta imaju nešto arhetipsko, da, da, u sebi, nešto nasleđeno. Da, da, da. Ali ovo ti je, znaš, nešto što je, znaš, nije kao zmajevi iz bajke, neka fantazija, opet je, okej, okej, ovo je bilo, ovo je bilo. Da, da. I onda još kad spojiš svemir i dinosauruse sa... Asteroidima. Sa asteroidima i kao kako su, sa, kako su nestali dinosaurusi, onda kao, znaš... Da, to smo pričali skoro o nekom snimanju, kako mi zapravo koristimo fosilna goriva. Naši automobili idu na dinosauruse. Idemo na dinosauruse. Idemo na dinosauruse i krv, curimo krv zvezdama. Da, ja? Da, ne znam pa to. Pa gvožđe, pa mislim, svi elementi od kojih smo napravljeni, pogotovo gvožđe i ti neki, mm-hmm, teži su nastali u eksplozijama zvezde. I pokon, ne moš, ti sad kad izvadiš taj atom gvožđa, kad bi ti on ispričao priču da je bio, i on sad napravljen ovde u neke laboratorije, kad ti ideš u rikvrcu, ti još doći do neke zvezde, to je napravljen neka eksplozija. Tako da... We bleed stars. A vozimo se na dinosauruse. Da. Što tako pomisliš, onda je to, reci kako je nauka cool, mislim. Jeste, apsolutno. I sada, kada si bila mala i kada je bila ta fascinacija svemirom, mada mislim da među sa našim generacijama može to jače, zato što smo mi negde bili produkt, odrastali smo u vreme pika hladnog rata. Dobro. Znaš, ono, od 69. kada je bilo sletanje, uh-huh, na mesec, pa dalje kao tim odnosima između Sjedinjenih Američkih Država, znaš, mi smo živjeli u toj opoziciji SSR, uh-huh, SAD. Dobro. To je bila ta opozicija. Znaš, i onda smo živjeli, znaš, kult, naučna fantastika je kao književnost, okay, eksplodirala, da, tada, stripovi, crtani filmovi, popularna kultura i sve ono što je ta popularna kultura posebno nosila sa sobom je eksplodiralo zapravo unutar, ono, u tim dekadama koje su dolazile. Mm. Posle 90-ih je to malo splasnulo. Da, 2000-ih na vamo praktično nije do sad ovih novih privatnih projekata Bezosa, Maska, da, da, i da, ostalo, okay, što je neka sasvim druga dimenzija. Da, ali mislim, jesam možda u tom periodu, ali znaš, ono, kao klinci, ono, mislim, mi nismo znali društveno šta se dešava u svetu. Ali, ono, čega se ja sećam, znaš, sećamo se emisija Survival, ili Kasaganov, onaj Kosmos, i, da, znaš, da, sećamo, da, se tako tih nekih stvari, to je ono što je bar mene onako kao, gde smo slušali o svemiru. Mene je zakucalo definitivno, dakle, oduvek sam voleo, ali stvar koja me je ono nepovratno, šta je bila moja tačka bez povratka, je bila Pale Blue Dot, Sagana. Da. Da, to je za mene bila prekretnica, rekao, posle toga više ništa nije bilo isto. Ne, mislim, nevjerovatno koliko mislim, je i on bio dobar naš narator i naučni komunikator, koliko je mogao da ti to napravi ono nešto potpuno, da te uvuče u tu priču, da ono potpuno se osjećaš sa tim što on priča i da, ne znam, baš nam toga fali. Neil deGrasse Tyson sad to pokušava malo, ali... Nije on taj tip. Nije taj tip. Nema taj on je malo više šomen, ali Sagan je bio onako smiren, opet totalno, znaš, svemu veruješ. Onako, baš nevjerojatno je bilo, da. E, to je ključna razlika, mislim, između Neil deGrasse Tysona i Carla Sagana u tom kontekstu. Ne mogu da kažem da Neil deGrasse Tyson, prosto nisam dovoljno obrazovan da bih mogao da prosuđujem, jel te, na tu temu, ali deluje mi da su negde vrlo sličnog stepena obrazovanja obojica. Da, znaš, nije sporno njihovo znanje, ali uverljivost mislim da je... A možda stil. Ali nekako mi deluje da Sagan zapravo dolazio do novih otkrića. On je uspevao da ogoli stvari, da ih razotkrije, da ti osvetli na način na koji do sada nismo
razmišljali. Znači, njegov samo opis svetle plave tačke, jel te, ili blede plave tačke, je nešto što mislim da Neil deGrasse Tyson, znaš, nije nikad tako nešto napisao ili uradio. Da, da, ne, ne, definitivno, što tiče baš, što kaže, pisanje i svega, ovaj, Sagan je tu potpuno bez, bez premca, ovaj, Neil deGrasse, kažete, više to Hollywood neke, više tako ne, ali okej, i to je sasvim okej, u drugom vremenu, ono, su postojali i postoje, znaš, tako da, da. Ja kad gledam po sebi, znaš, ja sam više na fazu možda Neil deGrasse Tysona, više neki kao show, a opet ja lično više volim, znaš, to neko smirene, tu neku dobru naraciju, ja više uživam u tome, ali to, je ne, to nije moj stil, ja to ne umem, recimo. Da, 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 ja bih volao da umem, ali vrlo retko. Kad se eksterno potrudim, može da potrebe 5 ili 10 minuta. Nije mi u prirodi tako. Da, nije. Da, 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 da. E, ali vidiš, svi mi negde u nekoj tački u životu, pre ili kasnije, uglavnom pre, ovaj, život nas odvede u nekom drugom smeru. Da. Ove, i vrlo mali broj ljudi zapravo se zadrži na toj fascinaciji koja je bila još od malih nogu. Kako se to tebi desilo? U tom da. Kontekstu me zanima tvoj razvojni put. Kao, znaš. Da, to je tačno. To je, mislim, to sad i kroz ovu edukaciju koju radim godinama vidim to. Znači, to, klinici, svemir, dinosaurusi. Ali onda, znaš, odjednom imamo potpuno druge neke profesije kasnije. I kod mene je to isto tako nešto bilo. Kažem ti, svašta nešto me je zanimalo. Znaš, ono, čitaš ono knjigu, ono, sam čitala kao Hio zašto, Hio zato, pa sad svašta ima tu zanimljive, pa naučne emisije i tako to. I onda, ono što me baš zakačilo onako za svemir, to je bio crtač nedeljom u 7. Oni duži malo što su išli crtač nedeljom u 7. Da, da, da. Ono, dok smo imali 2-3 kanala. Da, da, da. Ancient Times. I ovaj, bio je crtač, znaš kao, ide slon livadom, i čuje neke glasove. I kao, kao šta je to? I kao, odakle, odakle, a, neki cvet, a, glasovi dolazi iz tog cveta. Ja sećam se toga, čoveče, sećam se i toga. I u tom cvetu neki mali naučnik i čitav neki svet u tom cvetu i mali naučnik koji se neke cevi sproveo kroz čitav cvet, tamo se dere, se njih dvojica krene da priča. Ispostavi se da taj čitav svet u tom cvetu nije bio svestan da postoji išta izvan njih. Da. I to je tako meni, ono kao, kako mi znamo da mi nismo u nekom cvetu? Da, da, da. Da. Znaš kao, znači, jel može to nama? I onda sad pita, to je kosmologija u suštini. Onda on se pitala tatu, znaš kao, daj, onda on se traži neke odgovore. On sam, sve me to više okupiralo. On sam krevala više i da čitam i da on, ne znam, onda i Hawkingove knjige da nalazim i svašta nešto. I interesovalo me, e da, inače, taj crtač sam kasnije, godinama kasnije u Americi skontala da je to knjiga iz Dr. Seuss kolekcije u Americi, popularne Horton Hears a Who. I skoro su radili, ne, skoro, ajde, pre 10 godina su radili crtač, sad ponovo ne znam ko je radio. Ali, da. Ovaj, i onda sam, znaš, ono, sve više imala interesovanje za to, ali kažem ti, interesovalo me uvek svašta, muzika, ne znam, medicina me interesovala, znaš, to mi isto bila opcija, psihologija, znaš, svašta sam ja nešto razmišljala šta bi, ono, studirala. Dobro su mi šli, znaš, prirodne nauke. A šta si nakon osnovne škole? U gimnaziju? Gimnaziju, gimnaziju. To je Jovina gimnazija, takozvano u Novom Sadu čuvena Jovina gimnazija. Kao to, znaš, neki prirodni smer. To, prirodni smer. Da, prirodni smer. Bili su prirodni društveni smerovi to. E, i bilo je ono kao, bio je taj specijalci, specijalno matematički smer. Nisam htjela tu, to mi je baš, bi me suviše usmerilo, pošto svašta me je zanimalo iz prirodnih nauka. Nisam još bila sigurna, znaš šta. Ovaj, i moji su se nekako nadali da će da me prođe. Ko veli, šta ti draješ sa astronomijom? Nisam ja baš znala ni da to, ni da to može negde. To se isto sećam, to je isto zanimljivo. Tokom cijelo osnovne škole ti ne dobiješ informaciju da astronomija, astrofizika postoji kao zanimanje. Znaš, koga, ne znaš astronom, astrofizičar, ne znaš, ima škola za to, da se uči, da se rukuje teleskopom, znaš, kao da se uči taj svemir. I onda sećam, smo gde se uči taj svemir? Gde se uči taj svemir, da. Kao nešto malo bilo kroz geografiju, ali kao šta treba da studiram, znaš. Ovaj. I sećam se, smo imali tu u okviru škole, 8. razreda, mislim, tu neku orijentaciju profesionalnu. Da smo išli neki zavod za zapošljavanje. Nemam pojma nešto, tako smo brali neki kviz, test sposobnosti i onda kao poslije imaš neki razgovor sa, ne znam, da je pedagog, ne znam šta. I onda su mi rekli, ha, po interesovanjima, pa dobro, svašta nešto prirodno, ali kao moješ astrofiziku, kao eto, to ti je zanimljivo da studiraš, kao,
šta kao, to postoji da studira, kao da, da imaš studiju u Beogradu. I onda onako, znaš, tunnel vision, da. Astrofizika Beograda, okej. Okay. A gde se studira astrofizika u Beogradu? Na matematičkom fakultetu ima katedra za astronomiju. Na PMF-u, a? Da, katedra za astronomiju, tu imaš odvojeno studije astronomije i astrofizike. I tako sam ja tamo studirala. I to je bilo to i nije me prošlo, ali kažem, u srednji, pred kraj srednje sam se lomila. Medicina, kažete, mi je bila zanimljiva, malo sam gadljiva. Da. Psihologija isto mi je zanimljiva bila. A malo si gadljiva na ljude. Znaš, kao, muzika, ajde da budem muzičar, ne, znači imat leba da jedem, pa neku diplomu da imam, znaš, kao, ajde to. I to svašta nešto i odradim taj prijemni na... I na katedri za astrofiziku, šta su predmeti? Ono? E, pa mi smo na astrofizici slušali 70% predmeta kao fizičari, znači, znaš, mislim, astrofizika, znači fizika u svemiru. Tako da, u suštini, fizika tu, dobra matematika, to su nam alati. I tek onda ti to primjeniš neke uslove koje su specifični za svemir, ali to je fizika u suštini. Da. Tako smo mi suštinski fizičari po obrazovanju, sam, eto, neki možda 30% razlike predmeta. A tih 30% šta je? Pa više specifično astronomski predmeti, znaš, za posmatranja neka, za nešto što ne učiš na drugim mestima, znaš, nastanak, znaš, kako sve mi nastaje, kako zvezde nastaje, kako zvezde žive, evoluiraju, tako to što druge ne zanima, ali sve to u suštini se svodi na fiziku samo u tom kontekstu u svemiru gde vladaju malo drugačije uslovi, ne znam, tipa gustine su mnogo manje nego što možemo na zemlji da postignemo, pa ne znam, temperature drugačije, znači, postoje neki uslovi koje su u ovozemaljskim uslovima, prostorima nesreću, znaš, pa onda imaš te neke specifične stvari. Tako da to je bilo to, mada, znaš, ono, kažete, moji su bili u fazonu, znaš, to su bile 90. 97. sam ja upisala, znaš, bilo ono kao što ti ima, od čega da živiš, onako, otprilike. To je, pazi, to je baš onako ambiciozno, bubble jedan, znaš, kao ti u 97. godine u Beogradu upisuješ astrofiziku. Znaš, kao. Koliko vas je bilo na katedri? Pa bilo nas je neki desetak, su upisali toliko i sad, 10-15 upisuju. Znam da mi je Čale gledao rang listu da bi upala na budžet za programiranje koje, ja, molim te, razmisli programiranje. Znaš, kao, ne žima tleba da jedeš od ovoga. Ne, kao, računari otuđuju, ono, kao, to mi je, u to vreme mi je to bio stav, danas sam ono kao, ne možemo odvojiti od kompjutera. Da. Da, tako, mislim... Posle astrofizike na PMF-u? Pa eto, 97. 2001. sam završila, e sad, naravno, mislim, ja budala, znam da ti svojim nemaš puno šta tu da radiš. I to mi je postalo jasno. I to sam posle i mojim studentima govorila da astrofizika i astronomija su specifične. Znaš, ti nemaš neku usputnost. Ne možeš da budeš samo master astronom, znaš, nemaš ti posao kao master astronom astrofizika. Ne možeš ti da budeš astronom šegrt, astronom s doktoratom posmatrati šta pomeraš teleskop. Mislim, nema to. Ti završiš, diplomiraš kao diplomirani astronom astrofizičar, možeš, ne znam, da predeš to možda u školi, ali ne možeš u školama astronomije, sam u nekim gimnazijama, možda predeš fiziku ili matematiku i onda možda budeš naučnik. A to onda zahteva, moraš ići na doktorat. Da. I to mi je bilo jasno. I onda kao, dobro, hoću master ovde... Master studije, gde? Pa, sve je bilo u Americi, znaš, zato što... A gde? Kako odlaziš? E, pa da. Bilo je to u Beogradu da se radi doktorski studije, ali to je bilo pre Bolonje. I tradicionalno, znaš, kod nas to kad su bili magistrature, doktorati, sjetit će se da je to sve trajalo mnogo, mnogo dugo. Znaš, mnogo duže nego sada, koliko ti treba da dođeš do tih diploma. Često nije zavisilo ni do studenta, nekad jeste, ali često nije. Prosto je sistem spor. Na doktoratu ti možeš da u suštini da istražuješ, da se baviš samo onim što radi tvoj mentor. Ne možeš ti da radiš istraživanje iz nečega što niko ne radi. Mislim, prosto, znaš, tako da si ograničen. Ja sam rekla, okej, neću ovde raditi doktorat, idem negde napolje i dosta naših kolega tih godina starih smo mi čuli su odlazili u Amerika, bila najprohodnija, pošto nije bila Bolonja, u Evropi nisu nam priznavali diplomu bez, znači na master nismo mogli da idemo u suštini, priznavali su nam tek kad odradimo magistraturu, pa onda kao bismo mogli... Znači ti si magistraturu odradila ovde? Ne, u Americi sve. I sve u Americi? Odmah, pa se znači diplomirala i to sam diplomirala, to je bio neki, ono, ne znam, znači ja sam kao ajko, idem u Ameriku na doktorske studije. I sad to je bilo opet isto neka suluda priča. Znači, čekaj, diplomirala si ovde 2001.
Za 3 godine i 9 meseci. To. Ali bukvalno nešto je bilo, znaš, nisam ja planirala tako brzo, to nek su me ovi primili kao, čovječe, moram sad da završavam, nije još godine. Gde si otišla na magisterske? To je u Americi, su bile spojene doktorske petogodišnje. Univerzitet Illinois u Urbana-Champaignu. Tamo. Jer astronomija kaže ti, baš tako, nemaš ti to između. I onda su često nudili te petogodišnje doktorske, znači ne trati magistraturu, bukvalno te spoje, znaš, da spojete sa magistraturom, da. Prosto, mislim, uzela sam uspod diplomu kao papir ili ne znam što ovde trebalo, ali ničemu, ono, to samo ako tražiš ti kao da evo ti papir, aj kao. Da. Mislim, ali... Znači ti diplomiraš i zapravo odmah ulaziš na doktorske. Odmah ulazim na te doktorske petogodišnje, ali kažete, to je bilo, znaš, nije bilo, jer Amerikanci su potpuno priznavali naše diplome tada. I dan danas priznaju, znaš, ono kao, ti doneseš diplomu, oni kažu, dobro, hvala, ovaj, super. Mislim, zavisimo možda koliko fakulteta, ne baš sve za sve, ili za sve, nemam predstavu, stvarno ne znam. Koliko ja znam sad za sve, osim ako su čuli nešto, ne, mislim, ne znaju oni šta se ovde dešava, nemaju oni pojma šta se ovde dešava. Ali vrlo cene svoje univerzitete, znaš, pa, cene, tako da. Ali znaš šta je fora, je za fora u tome što ti, kad ideš tamo na postdiplomski, ti polažeš prijemni isto kao ovde što polažeš prijemni za osnovne studije. Aha. Znači, možeš ti da njima daš diplomu na kojim ti imaš sve, ne znam koje ocene, tamo te čak prijemni. Da. Znaš, ti sad, i to mi je super kao njih, znaš, njima je sve jedno gde si ti u suštini završio, šta završio, ako ti to znaš da uradiš. Idemo dalje. Brate, znaš. Da. Dobro, znači, I šta si polagala tamo na prijemnom? E, i polažeš bukvalno ogromne, da, prvo imaš ti ulazi prijemni i to te košta nešto, to je nešto, bilo $150 po testu. Sad, 2001. ja radim ono kao konobaricu kafićima, 50 maraka mesečno, otprilike, odakle mi te pare. Se polažeš engleski, ok, dolaziš kao stranac, moraš to da znaš. Polažeš test koji je stručan test za astrofiziku, bilo polažeš fiziku, sve 4 godine fizike, ok, make sense. I treći test koji su mnogi univerziteti tražili je taj neki bio subject test koji je, ima 3 dela, engleski, ali koji je napravljen za native. Znači, za nas strance to znaš prosto, ali nam zato ni ne uzimaju za zlo ako loše uradimo. Neki esej i ne znam šta, ali generalno mi je taj test izgledao besmislen. Znači, najbitno je da vidi, jer znam engleski, ja znam fiziku. Okay. I ja rekao, ok, ajde vidim to skupo košta, neću bacim 150 ono, maraka koje nisam ni zaradila otprilike. Pošaljem ja na jedno 20 univerziteta koji su mi bili zanimljivi, ono, 2000-te pošaljem mail, jel biste vi mene primili i uzeli u razmatranje bez jednog testa? Da ja položim samo engleski i fiziku, jer prosto situacija je takva, par nema, evo moj prosjek, pa sad, jel bi uzeli? I kao pola njih je reklo može, pola njih je reklo ne, i ovi iz Urbane se javili, pa izvuči ti dobro, izgledaju ti dobro ove ocene, aj kao se čujemo putem Skype-a ili nešto. Dobro, ajde. I mi tu imali intervju putem Skype-a. Oni su kroz taj intervju skontrali da znam engleski, tu me na Skype ispitali, provozali malo kroz fiziku. Nisam se spremala, nešto me provozali kroz astronomiju, fiziku, nešto. Ja tu nešto odgovorila. Oni imali neki posle meeting kao, e, primamo te bez jednog testa. Strava. I posle mi je kasnije kolega rekao da, znaš, je taj jedan koji je bio tom za ono žime te komisije odbirio, kao, znaš, kao, I took a gamble, ono, kao, otprilike, zvučalo mi je da si okej, okay. I kao oni dozvoljaju, znaš, nisu jako rigidni što se tiče, mi smo jako rigidni administrativno, a kroz tu rigidnu administraciju nam se provuče sve i svašta. Mi razumemo, zato što isfintiramo sistem. Oni su onako malo fleksibilni i kao, ok, u ovoj situaciji možda bude neko dobar, zabići ćemo testove, znaš, ono, i pustili su me. Iz te godine upisalo nas 11 na te doktorske studije u Americi, ja jedina strankinja i 10 Amerikanaca. Bukvalno sam jedina doktorirala, svi ostali su otpali kasnije. Ej. Znaš, ti položiš taj prijemni i onda te dočekaju novi testovi na ulazu, to je taj neki QOL se zvao neki, opet, sve 4 godine fizike i matematike, i imaš 3 pokušaja da ih uradiš, nulti čim dođeš, sledeće godine, još jedne godine, i većina ovih koji nisu na kraju doktorirali iz moje generacije, nisu uspeli da polože iz 3 puta. Mm-hmm. Ja sam to nultom položila, mislim, raspala sam se. Ali ovaj, elemo ću kažem, su oni meni, ja sam tu bila na 4. godini studija, oni su mi rekli, mi te primamo, ja onako tek slušam još 4. godinu dvosemestralno,
I to je onda bilo neko potpuno ludilo da sam ja od maja krenula, aprila krenula da unapred da položim ispita, ispolagala 10 ispita do jula ono meseca i otišla u avgustu. Eto, wow, tako je da, to neka da, da. Potpuno luda priča, hoću da kažem, da. Dese nekako. Da. I sad tamo si doktorirala na kosmičkim zracima. Da. Odnosno, kako se to desilo? Kako si zapravo uopšte izabrala oblast i, mm-hmm. i šta, koja je to tačna oblast koju si ti doktorirala? Da. Mislim, specifično. Da. Pa, da, fora je što sad ti, kažete, imaš opciju da radiš na nečemu čime samo ljudi bave. I recimo, oni su imali jako zanimljiv, to sam ja pokušala par navrata nešto kod nas dovedem, nije uspjela, ali tokom tih predmeta koje smo slušali u prvoj godini, jedan je bio obavezan da svake nedelje nam se neko od profesora predstavio što oni rade. Znači svaki put smo imali drugo predavanje, čisto da vidimo šta je sve u ponudi. Jer ne znaš, još si zelen, nemaš pojma šta se sve istražuje. I tu sam otprilike dobila presek stanja, a šta sve može, ali sam slušao još jedan predmet kod jednog profesora nuklearna i čestična astrofizika. I mene uvijek i na studijama osnovim nuklearna fizika i mi je super bila. Profesor Anični, stari pokojni, predavao, odličan bio. A i to mi je bilo zanimljivo, znaš, kao od fizike, ta nuklearna fizika čestice, to mi je bilo super. I svemir, i kao to, česticu svemiru. To mi je spojao obje stvari koje volim. I još taj profesor koji je to predavao u Americi, Bram Fields, koji mi je bio mentor, on je odličan pedagog i odličan predavač i to mi se jako svidjelo i to mi je uvijek bilo bitno, znaš, da i kad radim s nekim, da radim s nekim s kim se kontamo onako na nekako ljudskom nivou i vrednostnom nivou i onda mi je bilo, ok, s ovim čovjekom ću da radim i ova tema mi je super i eto, tako sam na tome završila. I kako ti se zvao doktorat? Ja, sad ne znam tačnog naziva, ali litijum koji je jedan od elementa, ovaj koji imaš u baterijama, koji svi imamo u baterijama, to je jedan od prvih elementa u svemiru i s njim postoji već dugo neki problem, nešto ne frcera tu, nije baš sve kako treba, neka posmatranja nisu u skladu s teorijom i onda sam ja mislim da je bilo probing and raising lithium problems with hadronic cosmic rays and something je bilo, to mi se seća dugačak naslov, ali ispitivala sam taj problem litijuma, kako to kosmičko zračenje menja, utiče na taj problem litijuma, mahom ga pogoršava. Šta je problem sa litijumom? E pa da, šta je fora? Znači, svemir, kako je, ove sve elementi što imamo, mi smo ono carbon-based creatures, ono, ali ugljenik ti nije nastao u velikom prasku, to on kasnije proizvede zvezde, gvožđe u krvi, zvezde. Startni sastojci u svemiru su vodonik, helijum, litijum. Teža verzija vodonika, deuterijum, tu je malo helijuma 3 i tako. I to je startno. Znači, veliki prasak, bum, krene da se širi, vrelo, krene fuzija se dešava, ovo se širi, hladi, stop, ohladilo se, nema više fuzije. I otprilike, šta je svemir stigao da napravi from scratch, ono, od nule, da. Znači, nemaš ti doći do gvožđa tamo neki dok nisi napravio osnovne sastojke. Znači, nemaš ti se doma praviš gvožđa. Znači, pošto je sve bilo ono osnovno, imaš samo čestice, ono. Osnovne gradivne jedinice, imaš protone, neutrone, to malo elektrone i to raznih drugih čestica. I spasi, kreće fuzija, prvo ti je stanica, ti je vodonik, zato njega je ono najviše, 90% svemire vodonik, od toga smo krenuli. Da napraviš bilo šta drugo, treba ti deuterijum, to je kao težak vodonik, teži brat vodonika, napraviš njega i onda praviš helijum 4, helijum 3, znači onaj što pravi glas, onaj piskav i njega ima 10% u svemiru, njega prave zvezde i u tragovima kao bukvalno kusur, kao otpaci od što testa, kao kad praviš molet i ostane od prilike, ti je litijum. I sad i dalje bi se pravili teži elementi da je potrajala ta visoka temperatura, ali svemir se sve vreme, to se dešava prva 3 minuta, ono, veliki prasak i ono, 3 minuta kasnije krenu to, da se pravi elementi, 20 minuta kasnije sve stalo. Se raširio i ohladio, tebi za fuziju treba velika temperatura, znaš što je sve stalo. Tako da je litijum taj jedan od tih prvih elementa. I znači, i šta je fora? Znači, kako, zašto mi mislimo da je svemirna, da je početna tačka svemira, tačka? Da je način kako je svemir nastao iz velikog praska, vrelog velikog praska. Jedan razlog su ovi elementi. Imamo tri glavna dokaze, da kažem. To što vidimo da svemir širi,
Širi si i onda pritisneš ref, premotaš film unatrag, vraćaš, morao je da je bio manje ranije i kad, znaš, manje znači gušće i znači toplije i tako to. I veći pritisak. To je jedan dokaz. Drugi dokaz je kosmičko pozadinsko zračenje. To su ti mikrotalasi koje vidimo koje prvo zračenje svemira. Što smo ranije mogli da hvatamo onim CRT televizorima, bukvalno oni snijeg kad se gleda na starim televizorima, ono, ne znam, 1% toga je to prvo zračenje svemira. Sada ova digitalizacija nam je to uništila, nisu nam više teleskopi i televizori. Ovaj, jedna kako se menja vreme, tako ti se menja kvalitet slike. Da. Pa jeste, jevi ga, tako se menja. E, uglavnom mi to zračenje vidimo, i bukvalno ništa drugo, ono je iz svih pravaca dolazi, svuda isto i to ne može ništa drugo da napravi nego to je to prva svetlost iz svemira, kada je svemir imao 380.000 godina. I treće... Samo 380.000 godina. To je ništa. Kada je postao vidljiv, bukvalno. Pre toga nije ni bio vidljiv, nisu mogli, prosto nije zračeni, nisu fotoni mogli da prođu. Ono sad je pitanje, šta je bilo pre svemira? I imamo te osnovne elemente koje ti sad, znači, znači, kako to rade? Ti sad kažeš, ok, šta imamo u svemiru? Na početku je rekao, pa imali smo temperaturu toliko i toliko. Ti sad pretpostaviš nešto, nebitno. Pretpostaviš neku temperaturu, pretpostaviš ne znam koliko se širi taj svemir, šta imamo od sastojaka, ajde vidimo. Znači, imamo tu protone, imamo neutrone, imamo elektrone, malo antičestica, malo fotone, ubaciš sastojke, press play, u fazonu pustiš fiziku da radi posao, znači, veruješ, imaš neki fizički model. I to press play ti onda kaže, ha, rezultat konačan, kad prestane fuzija, treba da imaš toliko svega. Znači, toliko vodenika, toliko helijuma, toliko litijuma. Ok. I onda ti odeš i posmatraš. Kažeš, jel vidimo to? Ne vidimo. Znači, početne pretpostavke nam nisu bile dobre. Menja i temperaturu, znaš. Mm-hmm. E, fora je u tome što mi vidimo to. Vodenika ima koliko treba, deuterijuma ima koliko treba, helijuma ima koliko treba, litijuma ima manje nego što bi trebalo da bude. I kao, okej, okay. I sad već neko vreme ga ima manje nego što bi trebalo da bude. E, jako je teško ga je popraviti, a da ne zezneš sve ostalo. Mm-hmm. Znači, nešto dobro radimo, ali i sad pokušavamo već dugo da skontamo... Koliko dugo? Pa taj problem postoji kad sam ja bila na doktorskim studijama. A... Lažem. 2003. smo skontali baš da definitivno problem. Kad smo na nekim drugim merenjima dobili neke precizne podatke, onda smo rekli, ok, ovo nije kao greška do merenja, ovo je, definitivno imamo problem. Tako da, imamo taj problem već preko 20 godina. Ali, znaš, i da je pokušamo da skontamo, jer problem, da li je problem u našim merenjima nešto, pošto u zvezdama merimo taj litijum, ili, ono što se kaže, back to the drawing board, nešto u teoriji nam fali, nešto u fizici fali neki deo puzle koji će onda dati drugačiju vrednost litijuma. Mm-hmm. Mi znamo da fizika koju smo mi ubacili u press play model, taj model standardni teorije velikog praska, nukleosinteze velikog praska, znamo da ta fizika nije kompletna. Znači, mi znamo da na model fizički manjka. Znači, to je ono što naučnici traže već jako dugo. I to je zapravo bio predmet svog doktorata. Da, znači, kako s tim litijumom, koliko je taj problem u stvari veliki i kosmičko zračenje može samo da ga pogorša. E sada, kako se kosmička zračenja tu uklapaju? To je sad sledeće pitanje. Ali da bismo mogli da razumemo kako se kosmička zračenja tu uklapaju, moramo prvo da razumemo šta su kosmička zračenja. Dobro, može. Da. Dakle, koliko sam ja ispratio, Viktor Hess, uh-huh. Tako, Viktor Hess je bio naučnik koji je otkrio uh-huh. kosmička zračenja. Da. Tamo negde početkom 20. veka, uh-huh. za koje je dobio Nobelovu nagradu. Jesem. 32. Ne, recimo, pojma, na primjer, recimo, tako nešto, koliko sam čitao, znam, da je taj naziv kosmička zračenja malo nesrećno ostao, zato što su tad verovali da su to zračenje, u stvari su čestice. Jeste, taj naziv je dao Milikan, isto Nobelovac, ja mislim 1925. koji ti dođe moj akademski čukun dede ili tako nešto, znaš, to akademski, koji je mentor, čijeg mentora bio, ali imamo ulozi kosmičko zračenje. To. Šta je fora? Ajde odmah kažem, kosmičko zračenje
to su nam uglavnom čestice iz svemira. Znači u svemiru je ispunjen gomilom čestica neelektrisane koje imaju velike energije koje zuje svod okolo. Mahom su čestice, ima malo i gama zračenje, neko ubre u kosmičko zračenje gama zračenje, što je kao svetlo, samo nevidljiva, najvećih energija. Neko ne ubacuje, ali uglavnom neelektrisane čestice brze s velikim energijom koje ispunjavaju svemir. E sad, šta je fora? Znači šta su ljudi radili? Ljudi su radili, ne znam, to je bilo u školama ranije, ja se to sećam se iz osnovne škole, mada verovatno i dalje po svojim našim osnovnim školama, ona zastarela laboratorijska oprema, ona je elektroskop i to je neka staklena kao ne, sećamo, posuda. Ja se sećam onih kao, nisu ni akvarijum, ni terarijum, neko tegle neke, šta to? E, to je to? Tegla, to. Da. Tegla. U kojima smo posmatrali kako u određenim uslovima ih vidiš. A to je nešto drugo, ali isto možeš da vidiš tako kosmičko zračenje. Ovo je druga tegla u kojoj imaš svoju neku metalnu šipkicu i na kraju te metalne šipkice imaš neke folice metalne. Često pravite folice metalne od zlata, se lepo mogu da se izveju tanke da budu. I šta se dešava? Ti sad dovedeš ono na elektrisanje, na tu metalnu šipku od gore, ono, znaš kao ono kad smo čilibar onu šipku trljali sa, ne znam, bunicom, pa i sad staviš na taj metal i za to elektrisanje protrči duž te metalne cevi i dođe do ta dva listića na vrhu od metala i podele se pola na jednu stranu, pola na drugu stranu, a pošto su lagani ti metalni listići, oni vise sa te metalne šipke, oni se razmaknu. Mm-hmm. Pošto isto na elektrisanje, onda se oni odbijaju, to smo učili, isto na elektrisanje se odbijaju. I oni se tako razmaknu i stoje razmaknuti. I tad kažemo da je taj elektroskop napunjen. Mm-hmm. Ok, super. I što su ljudi primetili? Primetili su da degoda ture tu teglu sa tim napunjenim elektroskopom, znači ti listići razmaknuti, vremenom se ti listići spoje. Znači nešto ih razelektriše. Ok, sad imaš to neka naelektrisanja, jedan način da razelektrišiš je da ih spojiš sa suprotnim naelektrisanjem. Nema drugo. Znači, ali mora nešto da napravi ta suprotna naelektrisanja. Znači, nešto uleće u tu teglu, prolazi kroz teglu, sudara se s vazduhom, izbacuje suprotna naelektrisanja, negativna naelektrisanja i oni ono razelektrišu. Sada kao šta tu uleće? I tad su ljudi već znali za radioaktivnost. Mm-hmm. Okay? Znači znali su da je sve oko nas je radioaktivno, prirodno i radioaktivnost je takva da znači kad se stvari raspadaju, imaš ta teža jezgra, se raspadaju, dobiješ neke lakše, izbacuju se kusur neke te čestice, mogu biti elektroni, mogu biti antičestice elektrona, pozitron, može biti gama zrače, može biti alfa čestica, što je fancy naziv za jezgro heliuma. Fancy naziv za jezgro heliuma. Geek naziv za jezgro heliuma. Znači svašta nešto, ali sve te čestice imaju neku svoju energiju i one spadaju tu takozvano ionizujuće zračenje. Znači ima dovoljno energiju da zvekne nešto i izbije na elektrisanje. To je čitav for. I onda su ljudi misli, ok, pa znači to se dešava zato što je okolo sve oko nas radioaktivno i kao to što je radioaktivno se raspada, uleće i razelektrišava. Super, ok. A radioaktivnost potiče odakle? Pa od svega oko nas, znači od kamenja, od zemlje, ok. Kako ćemo da proverimo tu hipotezu? Pa jedan način je da se odmaknemo od zemlje. Kako ćemo da se odmaknemo od zemlje? I onda dolazi Viktor Hess. Sa svojim balonom. Da. Znači, koje je to bilo godine? 1912. Tako nešto, znači, da. Znači, sa balonom ide. Napunio on par elektroskopa, čovjek seo taj balon, ono je odi gore, nemaš ni kisonik, nemaš ni kaputić onaj polarni neki, nemaš ništa. Znaš, nije naivno tih godina, ono se ti kao, znaš, vrlo je to rizično, opasan posao naučnika. I otišao i video je da umjesto da ta brzina koju mu se prazni ti uređaji opada, da se oni ne prazni, ako pobeži od zemlje, ako beži od radioaktivnosti, oni se još brže prazne. Znači da šta god to zračenje ne dolazi sa zemlje, već dolazi iz svemira. I tad još, eto, su skontrali, ok, postoji nešto što dolazi iz svemira, što imate velike energije, što može da nam ionizuje stvari i nisu znali jesu zraci, u smislu da li je kao elektromagnetno zračenje, kao svetlost, kao jesu čestice i onda su nazvali kosmičke zraci, te kasnije su skontrali da su po sastavu to razne čestice i tako to. I svemir, sada, tu misterija tek počinje. Dara. To u suštini. Zato što jedna od velikih nepoznanica našeg dragog svemira je pored tamne materije
te vrste su zapravo i te kosmičke čestice, posebno te kosmičke čestice koje imaju ogromnu energiju. Da. Ovaj, jer se apsolutno ne zna niti odakle dolaze, niti šta im daje tu energiju, da. Niti ono, mislim... Da, to je potpuno ovaj, čudno, jer pazi, imaš ti tu česticu, neko. Znači to je nešto maleco, znaš, ko ima energiju, to ja često pokazujem, to kad preračunaš, energija te čestice je otprilike kao energija teniske loptice kada ono Novak servira ili nekog servira. Znači, pazi, teniska loptica, makroskopski poveći objekat, 60 grama, neki profesionalni tenisar to zvekne nekom ogromnom brzinom, sad zamislite to zvekne u glavu, mislim, naš ono bolno priča. E, sva ta energija je sad spakovana u tu česticu. Odakle? Znaš kao, šta se dešava u svemiru da tu energiju da toj čestici? Ali mislim da, da je potrebno da ljudi samo razumiju razmeru toga, zato što teniska loptica u odnosu na veličinu čestice, ti imaš znači istu energiju... Spakovanu u česticu, nešto malo, ne znaš, što je onda čestici, ono, što je brutalno, ono... Koncentracija energije je velika, to ću je kada, znaš. Sva ta energija je spakovana u nešto malo. I evo isto jedan primer radi. Na primer... Odnosno, kada bismo tu energiju povećali na nivo teniske loptice, to bi bilo ono... Ne mogu ni da poredim ono. Da. Pazi, primjer je običan. Znači, za jedno kosmičko zračenje prosečnih energija. Evo, ovo su bili ekstremi. Da. E, postoji prosečne energije koje su, ajde, milijardu puta manje. I 10 milijardu puta manje energije kosmičko zračenje. To znamo kako svemir pravi. Okay. Kako pravi? U eksplozijama zvijezda. A, okej. Okay. Okay. To je posljedica eksplozije zvijezda. Ali, znači, i to, ono, svaki dan to fino svemir pravi, bez problema. Te energije mi tek sada dopiremo u CERN-u akceleratorima. Mm-hmm. A upucali smo ne znam koliko para u to, da to postignemo, da napravimo taj akcelerator koji će da dobaci energije čestica do nečeg što ono svemir radi kao, da. Kao evo ti, nije frka. Zeldić, jedan naučak je rekao davno, svemir je akcelerator za siromahe. Da. Tako da mi koji, znaš, koji nismo mogli u CERN da se uglavimo, a mi posmatramo kosmičko zračenje. Da. E, ali u isto vrijeme kosmičko zračenje je jedan od razloga što smo, na primjer, znali da kad ono, naučnici konačno upale taj akcelerator u CERN-u, se neće desiti katastrofa. Ne znam da se sećaš, pre nego što je CERN, je bilo toga. Ono kao, hoće napraviti minicenu rupu koja će nas progutati, onako, i kao, kako vi znate da znate šta radite, znaš, ono. I... To će posle da nas odvedu u priču o teorijama zavere, da. Ali tu smo polako. Kad smo tu već, sećam se jednog Garija, Gari, novosadski izraz, koji sam slušao na TV-u koji je rekao, pa znate kako, verovatno će da će se desiti katastrofa u CERN-u je 50-50. Ili hoće ili neće. Ja rekao, poznavanje statistike vrhunsko. Ali da, bilo je puno priča o tome, znaš kao, znaš kao da li mi znamo što radimo. I glavni argument je bio, čovječe, svemir, nas, zemlju, bombarduje česticama sa mnogo većom energijom ceo život. Da. I te čestice, znači sve to što se dešava u CERN-u, u kontrolisanim uslovima, se dešava svaki dan u atmosferi. Znači dođe taj kosmički zrak veće energije, zvekne atmosferu, napravi tamo pljusak čestica, čak i da se naprave minicane rupe. Da. Jesmo živi, zdravi, čitavi? Jesmo. Znači one negde možda ispare, ne znam ništa. I to je glavni razlog što su znali da se neće ništa kataklizmički tako. U ovom tekstu, ovom članku koji si mi poslala pre neki dan, su otkrili čestice koje imaju energiju, to je skoro nešto bilo, otkrili su čestice koje imaju energiju 2 miliona puta, je li tako nešto, jaču od čestica koje se proizvedu u CERN-u. Da, ba ne, imaju još veće. Još znači, veće, ono. Ovo u CERN-u je jedinica sa 12 nula iza, a najveće energije su jedinice sa 21 nulom iza. Znači, 1 milijon i još 6 dodaš, tako da još veće imaju, znači, ne, potpuno je suludo, znaš, ono, i stvarno to i daje ne razumemo, znaš. Znaš, šta je fora kod tih čestica i šta je fora zapravo sa tim njihovim sudaranjem i sa njihovim prolascima, sad to je, sad ja nisam stručnjak pa ne mogu, znaš, ali znam da neke se kreću brzinom svetlosti, neke
usporavaju pri kontaktu sa materijama, sa prostorom nekim, znaš, kada se sudare neke prolaze kroz njih, znaš, recimo fotoni, na primjer kada uperiš svetlost u vrata, fotoni ono, se sudaraju sa, znaš, ne prolaze, zaustave se, ali postoje čestice koje se ne zaustave, koje prolaze kroz, koje mi ne možemo da registrujemo. Ti imaš potpuno klub, mislim, vidi se da mi se sviđa ova tema. Da. Znaš, imaš to potpuno cool neke stvari. Znaš, a u svemiru ljudi često pričaju kao zvezde, galaksije, ali kosmičko zračenje je tako cool. To pokušavam da kažem. Elem, znači, te čestice nas bombarduju i proizvode, recimo, znači, taj kosmički zrak dođe svemir, zvekne atmosferu, odjednom atmosfera debela, ima gomilu meta tu. Znaš, ide kroz svemir, ta čestica, nema ničega. Brate, prolaziš bez problema. Ide otprilike kojom brzinom svetlosti. Da, skoro su brzine svetlosti. I naleće na atmosferu i odjednom se sudara sa gomilom stvari i kreće taj pljusak čestice. Između ostalog, nastaju čestice koje zovu mioni. E, mion je teža verzija elektrona i on se raspada na elektron. E sad, ta činjenica, i oni žive nešto kratko, milioniti deo sekunde, tako je neko vreme. I recimo ti mioni koji nastaju na vrhu atmosfere bi trebali u suštini, ne znam, treba da pređu 20 km, ne bi trebali da dolaze do površine Zemlje, prosto bi se sudarali tu sve i potrošili tu energiju. Međutim, mi ih detektujemo na površini Zemlje. I to je bio isto jedna od ranih potvrda Einsteinove teorije relativiteta. Da kad se stvari kreću brzinom svetlosti, skoro s brzinom svetlosti, vreme teče drugačije, znači njihov životni vek nije kao što je kod njih, ne znam, milioniti deo sekunde, već im je duže vreme, ili drugačije možeš to da posmatraš. Oni, mi, nama izgleda da oni moraju da pređu put od, ne znam, 20 km, u stvari oni treba da pređu, oni vide manji put, to je ti relativistički efekti. Tako da, sama činjenica da vidimo te milione koji su na površini Zemlje, koji stižu do površine Zemlje, je jedna potvrda teorije relativnosti. E, i sad ne samo da stižu ti milioni do površine Zemlje, nego oni još prodiru i kroz Zemlju. I onda, recimo, kad imamo neke eksperimente koji hoće da, gde želimo da merimo neke retke stvari koje se dešavaju u svemiru. Znači, tipa, želimo možda da hvatamo te neke neutrine, oni su tek ludi, oni prolaze kroz sve, ono, ne ostavaju traga, ili hoćemo da hvatamo tamnu materiju koju ne znamo šta, ali pokušavamo da ih hvatimo. I sad, a najviše si izložen mionima, znaš, mioni su, ja te aplikacije za telefon, te neki kosmik ray detektor, ono, upalim, onda tako svetli, gledamo, ono, sve se mioni otprilike pojavljaju, pošto i na CCD čipovi ostavljaju trag. E, i onda se ljudi ukopavaju, prave te laboratorije ispod zemlje. Znaš, da se sakriju tih miona, da bi ti mioni se zaustavili. Znaš, kao, alo bre, ukopavaju se pod zemlju ili kao, ono, Italijani koji su, ono, potpuno zeznuli sistem. Znači, svi prave detektore u rudnicima, a Italijani, brate, planina, tunel kroz planinu i kao, aha, samo aj desno skretanje, onako, kroz taj tunel i napravi laboratoriju u planini, ta Gran Sasso laboratorija, tako da ih štiti cijela planina od tih miona. I ovaj, tako možeš da se zaštitiš od tog kosmičkog zračenja. Znači, čekaj, i tu ne prolaze kosmički zrace. Pa zato postojiš im planinu ispred njih i onda se vremenom supiju, znaš, postojiš im puno meta. Ali, znači, to je kad ti smetaju. Ali, s obzirom da nas bombarduju ti... A samo sekund, kada želi, zašto bi pravio laboratoriju koju se štitiš od kosmičkih zračenja, šta tamo onda radiš? Meriš neke druge stvari gde ti kosmičko zračenje smeta. Aha, kao na primjer? Zašto ti ono, pa to hoćeš da vidiš tamnu materiju koja se, ako ona napravi neki signal, ili da hvataš neutrine, te neke čestice koje prolaze kroz sve, zato što najviše si izložen kosmičkom zračenju. Da. Znaš, a ovo sve ostalo, isti signal napravi, sličan, samo što ovih ima previše, ovih ima premalo, znaš, i onda želiš da eliminiši to kosmičko zračenje. Šum, oni ti budu šum. Šum. E, ali druga cool stvar, znači to je ono kad ti oni smetaju. A nekada imaš potpuno cool stvari koje možda ih koristiš da vidiš nevidljive stvari. Tipa da vidiš pukotine u piramidama, da vidiš grotlo vulkana. Zato što, znači, sad ti ne možeš da vidiš da li neka piramida ima neka skrivena prostorija. Ne možeš da vidiš ispod vulkana, te komore dole gde se sakuplja magma. Ali šta je zašao? Sve to je non stop, hteli ne hteli, izloženo tim mionima, tim čestim, to oni nas zapljusku. I sad šta je zašao? Kad mion ispred sebe ima nešto, on će nekada malo da skrene. Kad nema ništa, ide pravo. Znači, što ti je teži materijal, što je gušći materijal, više će da skrene. I onda, svemir te bombarduje time, ti postaviš detektor s jedne strane, to što da istražuješ s druge strane, i gledaš je skrenuo ili nije skrenuo. I tako bukvalno istražuju piramide
istražuju grotu vulkana, znači bukvalno si gledao, aha, jesu mi mioni skrenuli ili nisu. I tako su gledali u Fukushimi, kada je bila ona katastrofa, da li se jezgor reaktora, da li se potpuno nešto izlilo ili šta je već bilo ili nije, nisu znali, jer smemo da ulazimo tamo, treba da zapušavamo ili ne treba. I onda su recimo koristili te kosmičke mione. Ludilo, čovječe. No. I čak i radioaktivno je ono šverc, ono u kamionima radioaktivnog materijala, možeš time da meriš. Znaš, onda li neko nosi neku nuklearnu bombu ili nešto? Sada je fora kod tih kosmičkih zraka i kod toga što njih i te energije koje oni nose sa sobom, odakle dolaze? Šta? Kosmičke zrake ili energije? Šta im daje energiju i odakle dolaze. Dobro, okay. Pa, ajde ovako, delimično mali, oni koji imaju male energije, dolaze malo sa sunca. Mm-hmm. Okay. Znači, sunce sve na vreme imate neke male eksplozije na njemu, neke flerovi ili protuberance. Izvini, Viktor Hess je zapravo tu isto bitan ili nije on neko posle njega, jer kada su je otkrio kosmičke zrake, poznacimo mm-hmm. navode kosmičke zrake, onda su mislili da dolazi sa sunca. E, da, mislili su i sa sunca. Da je sa sunca. Da, i onda su bili noć i dan, sve ti dođe isto. I onda su skontali nema, ono, da nije sa sunca zbog toga. Mislim da su neka merenja radili za vreme tipa pomračenja sunca i onda su shvatili, opa, kao, nije sa sunca. Ne, pa to je bilo prvo što su pomislili, znaš, ko za tamnu materiju, prvo misliš crne rupe, isključiš ono što ti je naj, ono, prirodnije. E, ali da, sunce jeste neki mali izvor tog kosmičkog zračenja, ali niskih energija. Jer, kažete, pravi non-stop neke male eksplozije, malo ubrzate čestice, zapljusne nas malo, ali nisu velike energije. Većina kosmičkog zračenja koje prijemo na Zemlji... Izvini, jel su to ono kad nas zapljusne malo jače, pa kad nam sjebe telekomunikacije? E, to je to. To je to, to da, je da, to, da. To je to, između ostalog, to je to, da, da, da. Ali kažete, oni to su male energije odnosno na ono što se u svemiru dešava, što se dešava u post festum kad zvezde eksplodiraju kao supernove. Supernove zovemo eksplozije zvezda. Što znaš, ona eksplodira i sad širi se taj udarni talas u te eksplozije, udarni talas, to ti je kao probijanje zvučnog zida, to je udarni talas. Znači, znaš, kad imaš neku naglu promenu koja je toliko nagla da sredina kroz koju se taj talas prostire ne može da se pomeri. Nema vremena da reaguje. To je udarni talas, znaš. I onda se naglo promeni, znaš, ovako ti se mlatnem rukom, ovako i sad pomeram ove molekule i ovi guraju ove i polako sad oni se polako pomeraju usput kako se moja ruka pomeri, ali ako jako brzo pomeriš, ovi nemaju vremena da se sklone s puta i da jave ovima da se nešto dolazi, onda se nagomilaju tu ispred. Da. Imaš naglu tu promenu sletu. To je dobar primjer toga bi bilo probijanje zvučnog zida. Pa to kažem, probijanje zvučnog zida. Da. I udarni talasi se javljaju kad zvezde eksplodiraju i sad tu moraš da imaš i magnetno polje i te neelektrisne čestice i onda se one zarobe, te čestice u tom udarnom talasu sa tim magnetnim poljem koji i rade kao neki ping-pong preko tog udarnog talasa. Pa pri svakom tom prelasku tamo, vamo, tamo, vamo, tamo, vamo, one polako dobiju energiju, polako se ubrzavaju. I za vreme koliko žive ti udarni talasi u tim eksplozijima supernovih, stotine hiljada godina, to kosmičko zračenje, te čestice mogu da dođu, doguraju do tih energija koje su, ne znam, i hiljadu puta veće od ovih što imamo u CERN-u. Što mi uspemo da uradimo u ovim postrojenjima, svojim ogromnim magnetnim poljima i tako to. I većina tih čestica koje na zapljusku su te koje nastaju iz eksplozije zvezda. I tako da mi gledajući to kosmičko zračenje učimo u tome koliko je bilo eksplozija zvezda, koji su sastavi i takve stvari. I sad jedna bitna stvar je reći da broj tih čestica opada sa njihovom energijom, jako opada. Znaš, najviše imamo onih koji imaju najmanje energije, koje nam najmanje smetaju, a jako malo imamo onih sa velikim energijama. Da. Znači, one su baš retke. I onda smo skontali kasnije da imaš i te s tim ekstremnim energijama, što si ti rekao, što ove eksplozije zvezda nema šanse da dođu dobaci do tih energija. Znači, to je neki ludački proces, ono misli smo možda neki raspadi tamne materije i nešto, ali sad mislimo da to možda potiče, u stvari, dosta ima dokaza da potiče iz... Znači, što zovemo aktivna galaktička jezgra, znači neke... Kako aktivna? Aktivna galaktička jezgra, znaš, neke džetovi. Znači, to su neke udaljene galaksije koje imaju supermasivne crne rupe u svojim jezgrima, isto kao i naša. I naša galaksija ima supermasivnu crnu rupu u centru. Samo što te galaksije, te supermasivne crne rupe, njihove su okružene gasom
još uvek se hrane te crne rupe. Kod nas nema, imaš supermasivnu crnu rupu u našoj galaksiji u centru i zvezde okolo kruže. Da. Okay, nema pojela je sve što je bilo. E, pojeli smo, mi smo sad gladni. I sada sad je stabilna. Da, a one su tamo, one su i još se hrane i još gutaju taj gas i onda se nekad javljaju džetovi, izbacuju kao neke mlazove, tako? I mislimo da ti neki procesi iz tih mlazeva u stvari izbacuju to. Kakve to mlazeve izbacuju? Pa kad pokušavam materijal da se tako survu, tu crnu rupu ne uspe odmah sav da uđe, već nekad se, čak ni ne znamo kako nastaju tačno ti mlazevi, nekad se i to, ali vidimo da, znači, normalno u odnosu na disk gde se hrani, znači, ta crna rupa, to je omotan je kao neki obruč oko crne rupe, tu je gasa normalno na to izleti kao džet, kao neki mlaz i vidimo puno radio zračenja iz tih mlazeva i to nam govori o tim brzim česticama. I verujemo da oni dolaze odatle, ali daj ne znamo tačno koji je mehanizam, znači nismo skontali, ok, znamo da nam treba magnetno polje, znamo da nam treba taj džet, treba nam čestice, ali kao znaš, baš fizički model i dalje ne postoji koji zapravo, pije vodu. Zapravo što smo bliži crnim rupama, fizika koju znamo se raspada. Da, tačno. Naše znanje fizike tu prestaje. Tačno, i tim ekstremnim energijama. I onda, tako da je to i dalje otvoreno pitanje, znaš, kako svemir bre uspe da dođe ono, do tih energija s tim česticama. To i dalje nije jasno. To je dalje otvoreno. Sada, kad smo već pominjali CERN, toliko zanima me taj Higgsov bozon. Aha, zašto ga zovu Božija čestica? Da. I u čemu je zapravo fora sa njime i sa otkrivanjem njega? Zašto je to bilo toliko važno? Pošto je teorijski, ta čestica postojala u teoriji jako dugo, ali je u CERN-u tek dokazana relativno skoro. Da, pa znaš kako, kako funkcioniše nauka? Ok, sad imaš neka merenja, imaš neka posmatranja i sad pokušaš da razumeš prirodu oko sebe. Ok. I gledaš, ovo se ovako ponaša, ovako se ponaša i sad ti tu napraviš neku hipotezu, neko objašnjenje, ajde, šta ti misliš da se dešava? Dobro, podaci koje vidiš se uklapaju to. E sad, ti sad tu imaš hipotezu. E sad, da bi to bila neka glavna teorija, ti sad moraš da kažeš dobro, ok, ta hipoteza mi objašnjava ovo što vidim, koja je posljedica te hipoteze, koja ja mogu da dam predviđenje. I sad daš predviđanja neka i odeš, tražiš to što si, znači nešto što nisi pre toga znao. Sviđaš to tražiš i to se obistini, kažeš ok, dobra mi je hipoteza i to se sad razvije u teoriju. I tako je ta teorija, taj standardni model čestica, znači od čega je sve sastavljeno. O to je ono o čemu smo pričali malo. Da, prema. Da. Ono, to je standardni model čestica. Što ubaciš u recept, što ubaciš šta sve postoje u česticama i kako oni interaguju, znaš, znači ne može svaka čestica sve da radi. Znači, tačno znaš, ova je ovakva, ona je ovakva, i ovu masu, ovo nelektisanje, može da stupu reakcije s onim, ne može s ovim. Sada ti to praviš, taj graješ neki model. I taj model je dobro radio, dao je dobra predviđanja, ali je recimo, nije bilo jasno kako mase postoje i dao je neku masu za nešto nula i ne znam nešto, znači neka puzla je falila. I onda je Higgs konta, ok, on je dugo radio na toj teoriji, onda je rekao, ok, ako bismo izmislili neku česticu, ako bi postojala neka čestica koja radi to i to, onda bismo ovo ostalo mogli da objasnimo. I on je bukvalno onako umetno izmislio tu česticu. Rekao, ovo mora da postoji da bi smo objasnili ove neke stvari koje već vidimo. E sad, koje stvari? Pa neke oko masa, ko ima masu, ko nema masu, sve vezano za masu. Znači, nije baš jasno zašto neke čestice imaju masu, ranije model je predviđao da neke nemaju, pa ako ubaciš Higgs, onda mogu da imaju i tako. Sve je vezano za masu, jer masa je recimo jedno fundamentalno pitanje koje još i dalje ne razumemo kao, ok, zašto postoje masa i zašto neko baš ima onoliku masu, zašto neko onoliku, pa sad one kad, ne znam, interaguju sa Higgsovom tom česticom, onda imaju, ne znam, veću masu, manju masu. Znači, sve se vrti oko mase. Jer masu je ono suština, znaš, ono. I kao to nam suštinski nije bilo jasno. I onda su rekli, ok, mora da postoji ta neka Higgs čestica koja objašnjava te neke mase. I to vam predvideo i, ali pazi, znači, to je bukvalno izmišljeno, ubačeno, ali sa tim izmišljenim, ubačenim delom, ta teorija je davala dobra predviđanja. Znači, nešto dobro radimo, samo, ok, voli bi da to što smo izmislili kao ga i nađemo, znaš. Ne. Ali sam Higgs nije bilo jasno tačno koliko on masu treba da ima. On se dugo za tim tragalo i zato je to bio big deal kad je to nađeno u CERN-u pre par godina, kad je otkrivena čestica koja se baš tako ponaša kao što ta Higgsova čestica. I zato su je zvali Božjom u smislu
neko da je nešto divine, već zato što prosto je taj ključan jedan centralni deo teorije koji bi objasnio te neke fundamentalne stvari. A kako se, kako se Higgsov bozon zapravo ponaša? Kako se ponaša? Pa rekla si da otkriju česticu koja se ponaša tako kako se ponaša. Jer ti kad radiš te eksperimente u CERN-u, ti sad ne vidiš tačno čestice, znaš. Ti u suštini vidiš neke tragovi, vidiš koliko energije ostavljaju, vidiš da skreću i na osnovu toga ti možeš da raspetljaš koja je koja čestica. Oni su videli nešto što se uklapa u neki drugi profil, a uklapalo bi se u ovaj profil. Znači, ne možeš ti sad da više, on ide sa name tagom, ono kao, da. Već onako, tačno što su očekivali od mase i od ponašanja, s kim da interaguje, s kim da ne interaguje i tako. I mi tu dolazimo do kraja tvojih doktorskih studija. Kada si doktorirala? 2006. 2006. godine i ostaješ u Americi da radiš ili se vraćaš ovdje? Nope, tad sam se vratila već, onda sam u Novi Sad. Vratila si se u Novi Sad, kao ono, znaš, doktorirala sa novim znanjima i zapošljavaš se? Tu sam počela da radim na PMF-u u Novom Sadu, pošto su se tu studije astronomije otvorile par godina ranije, kao okej. Okay. U stvari, bilo je to... Bila je opcija da ostanem, znači imala sam tamo opcije za postdoc, sam dobila ponudi i tako, ali kao okej, okay, super je tamo škola, super su studije, ali kao ću nešto malo više da, znaš, sve je uigrano, sve je razrađen sistem. Nauka je, znaš, mi sad tek ponekad se rodi neko ko napravi neku veliku teoriju, čime danas znamo, znaš. To je sve, mi nešto sitno malo radimo i svi malo nešto pomeramo mic po micu nauci. Nekako nemaš osjećaj da praviš neki veliki doprinos, ali praviš mali. I u nastavi je tamo sve super, super su im predavači u Americi, tamo sam i malo taj stil predavanja sam usvojila prema ovde, ali nekako mi je izgledalo kao da tamo ću biti, znaš, jedan šaf u sistemu otprilike. Da. Ok, sistem, ali kao rekao, ajde, ću nešto malo više negde da promenim. Otvorile su ovde studije i rekao, ono što je meni najveći efekt bio na mene, kad sam videla koliko je nastava tamo drugačija, znaš, koliko ja ovde za moje studije, ne znam, nisam postavila par pitanja, ono. Da. Znaš, sedimo, ćutimo, profesor je bog, mi pišemo nešto. Znaš, nekako ne razumeš, ne smeš da kažeš da ne razumeš. Da. Smoriš se. Znaš, koliko prosto... puta sam ja tako samo slušao, rekao, posle ću ja da naučim, znaš, i to što sam posle učio, ništa nisam naučio. Znaš, ali to je strašno, to je tužno i meni je to bilo poražavajuće, zato što sam tad još, dok sam bila na studijama 99. je bilo čovječno pomračenje sunca, posle bombardovanja. Čekaj, da, pričat ćemo o tome, stane. Da. Znaš? Kako se ne sjećam, čovjek, ljudi su bežali kućama. Su bežali... U vestima je bila, to je danima u vestima da. Bilo, sklonite se, ne gledajte u sunce, zatvorite... Svrab kože će vam se desiti. Spustite roletne, zatvorite prozore, navucite zavese. Dočekujemo par meseci kasnije 2000. godinu, kao novi milenijum, ludilo. Brate, skrijemo se, ono u pećinama. Slušaj, ja se sećam, te od 99. je bilo, ja sam bio u Barutani tada, tako negde sam bio, nekom klabingu sam bio, to je bilo posle bombardovanja, ali tako? To je bilo posle, da, to je avgust bio. Da, i ono, krenulo je ludilo klabing, sećam se da li smo iz Barutani negde bilo, ono, to je 11. avgust. Da, jeste. I sećam se, vraćamo, znaš, ono, svi će, razumeš, jutro je, brate, vraćaš se iz klabinga, ono, ne znaš gde si. Ja gledam oko mene, ljudi beže, bukvalno beže, utrmaš, ono, ulice puste, nema, znaš, sad ti kad je rano ujutru, misliš kao, ok, puste ulica, nema, znaš, nema nikog, 6-7 ujutru, ali prolazi vreme, znaš, sa aftera idemo, prolazi vreme, nema nigde nikoga, brate, razumeš, nigde, da. Nula. Kao, čao, to je meni bilo... Ne, to je ja nisam bila, zašto smo mi otišli se sami, studenti organizovali se, otišli na Horgoš, da je to moglo se posmatrati, da gledamo, posle mi Čale pričano i posle slike na vestima, ono, imaš ti sad, ima neki super snimak na YouTube iz Užica, ono, kao, pomočujem, pusto, apokalipsa, ono, kao, mislim, strašno, mene je to, ja te mene da opišem koliko to meni bilo poražavajuće, ja i dan danas o tome mislim, znači, jel moguće da nam je toliko loša bila naučna pismenost
1999. godine, znači sa internetom, sa TV-om, sa protočnom vodom, strujom, kolima, avionima, mi čoveče, pomračenje sunca, mislimo da treba da, kao da u pećini živimo. I kao, i sad kao, ko je kriv? I onda ja kontam, pa krivi smo mi, naučnici i nastavnici. Nemam drugo objašnjenje, ako možemo samo biti mi krivi, jer nismo dobro naučili ljude, nismo dobro objasnili, predstavili smo nauku kao strašnom, obrazovni sistem zakazao, i onda mi je, ok, ovo mora da se menja. I onda sam tako, kad sam to lomila sve u Americi, rekao, ok, ovdje ima sad mesto u Novom Sadu, znaš, imam šansu da dođem, da nešto probam da menjam, da ta nastava bude normalna, da pokažem nekom, znaš, jer ti kad dorastiš u ovom sistemu, ti ni ne znaš kako može da bude. Da. Ti misliš, tako su od uvek škola stroga, ti profesori, ti sad tu sediš, ćutiš, ništa ne znaš, niko ništa ne znaš. Može da bude potpuno drugačije. Možda pitaš, je, bubneš, pitanje ostane živo, ono kao, sasvim okej, okay, i onda naučiš nešto iz toga. Može profesor da bude potpuno normalan, ne narogušen. Da. Ono, znaš, ono kao, kakav lav, narogušen i ljucav. Da, znaš, da mu, znaš, da ne padneš ispit zato što je nekom loš dan, ono kao. Da. Mislim, može fizika da bude skroz okej, okay, a ne da svi ono, imaju traume. Znaš, koji je procenat ljudi koja se rećem sad poslije ovog svega što radim na TikToku, koji su onako, jo, ja mrzim fiziku, kao, sad mi je zanimljivo. Znaš, ljudi imaju traume fizike i matematike. Tako da sam i zbog tog pomračenja, onda sam rekao, ok, sad ću se vratiti, ovdje bar mogu nešto da promenim. Ja da promenim nešto, znaš, da radim stvari drugačije, pa tako. Malo po malo, znaš, da menjam. Ja sam krenula više da radim i tu popularizaciju nauke, da pričam o tim stvarima i kao normalan način. Ono. Mm-hmm. I? Pa ide dobra popularizacija, ali sam fakultet napustila. Koliko si izdržala na fakultetu? Dugo sam izdržala, napustila sam ga ove godine. Zapravo, ti si bila redovna profesorka? Redovna profesorka na fakultetu, predavala si... Sve i svašta. Bila sam ja astrofizičar tamo, tako da na studijima tamo astronomije, tako da... Mm-hmm. Šta znam, sistem je suviše rigidan kod nas. Prosto nema kritične mase, godine negativne selekcije i šta znam. Ali, znaš, kako da kažem, u pojedinačnim slučajima kad gledam naš svoje studente, znam da sam na neke uticala, znaš, nadam da. Se da su mnogi od njih neke lekcije naučene samo astronomske, već znaš da možeš da budeš drugačije, da možeš drugačije da radiš. Ali to je jedan vrlo mali, znaš, to je zapravo zanemarljivo mali uzorak ljudi koji je u jednoj vrlo usko specijalizovanoj oblasti gde se nalazi ono, znaš, koja je daleko izolovana od ono opšte populacije u tom kontekstu. Znaš, koliko je vas bilo na toj katedri? A nije bila katedra, bila na katedri za nuklearnu fiziku, ali kao pripojene su kao jedini astrofizičar, kao nemo. To, znaš, bilo vas je 10 sve zajedno, znaš, koliko. Ali kažete, na fizici je bilo ljudi možda 50-ak, ali kažete ja kao jedini astrofizičar. 50-ak ljudi na fizici, na ono, to je već naš visoko obrazovna ustanova u zemlji od, ne znam, 6,5-7 miliona stanovnika, gde ono, ljudi se sklanjaju od pomračenja sunca. Znaš, i sada, ono što je... pored činjenice da je koliko je poražavajuća ta stvar, jeste da pomislili bismo da ćemo, zahvaljujući tehnologijama, zahvaljujući internetu, zahvaljujući, ne znam, ono, savremenom društvu danas, te stvari nekako prenebregnuti, naš, zaobići, presavladati, pobediti, da će ovo ili ono da se desi, ali se zapravo ništa od toga nije desilo. Situacija je danas još gora nego što je bila ranije. I, znaš, ti ja ovo pričam sad zbog ljudi koji nas slušaju ili gledaju, jer vratit ćemo se kasnije na kosmička zračenja malo, ali nam je primarna povod za razgovor nije bio da pričamo o svemiru, mada, a znam da te ljudi mnogo vole, nego da pričamo o tim teorijama zavere, o obrazovnom sistemu, o načinu na koji se zapravo vaspitamo, obrazujemo, formiramo svoje mišljenja, jer čovjek bi pomislio da bi ovo trebalo da bude barem kada je protok informacije u pitanju najslobodnije vreme otkako čovjek i savremena civilizacija postoji, ali stvari izgleda ne stoje tako. It backfired on us. Da, vrlo. Da, Tvoje putovanje počinje sa pomračenjem sunca, ali ono se razvija dalje na vrlo bizarne načine. Jeste.
Da, pomislio, bukvalno čovjek, čovječe, sad ne moram da ono da bazam tamo po bibliotekama, ono, memljivim onoj prašini da udišem, da kašljem tamo. Znaš, ono, mogu sve, imam informacije na internetu, sve mi je super. Mm-hmm. Čekaj, ali onda... samo sekund, šta je to bilo čega su svi ljudi plašili? Ja se ne znam čega su se plašili od pomoćnika. Znam da su bežali, ali ne znam se od čega. Pa, evo ovako, znači, ima, može da se izgoogla, znači ima zvanično saopštenje koje su lekari naši dali na RTS-u na dnevniku i u novinama da može da izazove da ošteti oči, da izazove svrab, problemi u mokrenju, povećan šećer, još govorim nekih potpuno bizarnih medija. Mislim, odakle to njima, ko je to dobro, ja nemam pojma. Da. I onda, znaš, narod istrumiran, ne znam, bombardovanjem, pa je bio tada i onaj zemljotres je bio nešto... I poplave su bile poslane. Još pomračenje. I kao ovi nam daju saopštenje. I poplave su bile. I kao, i kontom da su ljudi bili better safe than sorry. Ono kao, zatvoriš se, spustiš, pritajiš se. I kao, čekaš da prođe. Ne znam, znaš, ono, mislim, sklop je svega, ali primarno je tu meni fail, ono, obrazovni, znaš, ono, prosto može da ti servira neko da ti kaže da će to da ti zove svrab kože. Ako ti znaš kako to nastaje pomračenje, razumeš, znači, ima zemlja, ima sunce, dođe mesec između, blokira ti, stojiš ispred lampe, pokriješ lampu rukom, pomračenje, te svrbi koža, ne svrbi te koža. Mislim, znaš, ako se to tako lepo objasni, razloži da ljudi znaju šta je to, da ne može nikako to da ti medicinski bilo šta napravi. Znači, možda ti, ljudi u svijetu mahom tokom pomračenja imaju problem sa oštećenjem očiju. Zašto imam slika Trumpa, čovječe koji hoće s dvogledom da gleda. Tako imamo problem, znaš, mislim, to se ne radi. Znači, da, po oči može da postoji problem, pa mislim kao i sada, evo, idi gledaj sunce, neš moći da gledaš, mislim, bolete oči, prosto, jako je svetlo. Još onda kad imaš pomračenje, znaš, kad ti se zaklanja, pa kao čini ti, aha, tamno, i onda se odjednom otkloni, znaš, to je jako puno svetla za zenici, može da napravi oštećenje i nikako ni po tačkom razno da se ne gleda sa bilo čim što uvećava. Da. Ja sam to često studentima pokazivala, znači, kad gledamo sunce na teleskopu, znači, ako ne stavim nikakav filter i ništa, tu gde je okular, stavim drveni štapić, on će se spaliti, zapalit će se. Jako puno svetla. Kao kad pališ mrave lupom. Da, što? Što mi to radi? To smo radili svi kod deca. Mi smo topili kocke leda. Ja sam pržio mrave, jebi ga. Ja bio neke mravinjake. Znaš, tako da, tad može da se desi, ali sve ovo ostalo. Da. Znaš kao. Natragne informacije. Natragne informacije, nego da je osmatra dvogledom, čoveče. To je, recimo, na primjer, to je sad dobra fora, zato tradicionalno se crtaju pirati sa onim eye patchom, sa onim povezom preko oka, zato što na brodovima u to vreme, kada je neka hitna situacija, ili na primjer kada uskaču na druge brodove i oni ulaze u potpalublje, razumeš, da zarobljavaju se bore, ili kada je neki fight, otko znam. Mogu da otvore. Pa da, i onda im je to oko privuknuto na mrak. Zato su nosili peč preko oka, zato što kad ulete u potpalublje, zažmure na ovo, podignu ovo i onda vide odmah. Ne moraju da se prilagođavaju na mrak. Super, da. To je zapravo fora bila, razumeš, zato su nosili eye patch. Da im jedno oko bude priviknuto na mrak i kad ulete, nema problema, odmah mogu u fight. Da, zato mi je astronomija, ne posmatrujemo, ljudi često koriste crveno neko svetlo, da ti ne smeta ono kad su ti oči naviknute. To tada nisu imali. Sledeći put nosim eye patch. Samo ovako, ideš i letiš u mrak i žmuriš samo na drugo oko i vidiš. Premestiš eye patch, to traje, ali samo dovoljno ovako. Šta je meni posle toga bilo fascinantno na tom nivou? 2012. Majanski kalendar, da, kraj sveta. Da, tu sam skontala, ok, imat ćemo problem s internetom. Zašto sam, tad je krenula ta priča, majanski kalendar, smak sveta, završava se, ne znam, 23. decembra 2012. zato što su Maje skontale da će biti smak sveta. Kako, ne znamo.
I to je bio onaj film 2012. Da, da, jao, jeste bio film neki. Jao, neka nešto neutrini, te čestice koje nešto polude i kao, ljudi, nema što tako. I onda sam ja, ok, tu sam već radila popularizaciju već neko vreme i onda sam ja, ok, moja misija je ove godine, napravim turneju po Srbiji šire, sam držala ne znam koliko tih predavanja na temu da neće biti smak svijeta, odnosno u smislu da objasnim šta su sve oni, ti koji su teorijama zavere rekli da će se desiti, to je bilo trebalo da bude neko poravnanje planeta, pa kad se one poravnaju onda nešto gravitacije i onda sam ja držala predavanje da im pokažem, ok, kad se poravnaju planete, desi se to i to, ili desi se ove čestice, neutrini, ne mogu da podivljuju sami, tako i tako, sad sve to objašnjam. E, ali, kao priprema za to predavanje, pošto sam ja astrofizičar, sve, ja nemam pojma ništa o majanskim kalendarima, sad kao radimo neke kalendare, ali ne znam ništa o majama. Aj kao malo da se informišem šta tu, šta mi to, što znamo. I kao je malo nešto googlam, da nađem neku pouzdanu informaciju, znaš, iz akademske sfere, šta je taj kalendar, kako je nastao, šta stvarno znači, kako su merili vreme. Jedna stranica Google pretrage, druga stranica Google, na nekoj desetoj stranici Google pretrage, sam ja našla neku informaciju koju sam skontala da je, ok, ovo mogu da uzmem da je kredibilno. Da je iz nekog iz akademske zajednice. Da, samo psihopate, neko... samo psihopate stižu do 10. stranice Google pretraga, znači ono... Znači, ne red znam, flag, red ne, flag. Da, ne, ono, to je ozbiljna crna, znači ne znam da sam u životu išta pretraživo da stignu do 10. stranice. Kad praviš nešto retko, da. Znanje. Da. Činjenice. Da. Znači, na 10. strani Google sve pretrage. Sve pre toga su bile teorije zavere ili potpuno neke, mislim, da kažem, pogrešne informacije. I sad, zašto sam ja došla dotle? Zato što imam predznanje o temi, hvala, imam predznanje o temi i imam kao neko ko se bavi naukom godina razvijenu tu kritičku misu, da odredim tu neku trijažu informacija. Aha, ovom verujem zbog ovog i ovog, ne verujem zbog ovog i ovog, znaš. I onda skontam, čoveč, samo bi psihopate došle do 10. I kao, znači, većina ljudi će se zadržati na prvoj, poverovaći informacijama. Neće čak i do kraja prve strane, neće čak... prve 3-4 vesti, to je to. I kontam... Ti očekuješ da će neka proverana informacija biti tada. Tačno, i kontam, mi ćemo sad biti s ozbiljnom problemom, sada je smak sveta manje više, ali, znaš, desit će se problem kad, znaš, kako će ljudi da znaju. Mislim, više ima mnogo, znaš, šta je ranije bilo? Ranije hoćeš da neku informaciju da edukuješ. Ok, smisliš, napišeš knjigu, to prođe vreme, neko recenzira, neko odštampa, turiš u biblioteku. Ožneš da znaš, odeš u biblioteku, uzmeš knjigu, nađeš knjigu, uzmeš knjigu, pročitaš. Danas, brate, novi WordPress, opa, moj blog, tap, ja pišem moje mišlje, moja teorija, tap, pustiš tamo, neko se nakači, proširi svuda, podeli svuda, odjedno. Znaš, uopšte nije više labor intensive, nije naporno da ti sad baciš svoju neku suludu teoriju o nečemu, imaš nula kredibiliteta, razumeš, nula nekog backgrounda iza tebe, to nekako ljudi pokupe i to se proširi. Znaš, vrlo je lako sada pričati o bilo čemu. Znaš, a ranije to nije, znaš, nije, znaš, ranije niko ne bi, jedna budala ne bi sad izgubila vreme napisala knjigu nekih svojih teorija zavere turela u biblioteku, znaš, prosto zahteva to baš ono posvećeno, sad ti je to ništa, ne košta te ništa, da je svako jednom ekspert za zdravlje, za nutricionizam, za self-help, znaš, svi su nešto eksperti, neki ne znam ni o čemu, iz psihologije, iz ishrane, medicine, sporta, politike, znači, znaš, eksperata koliko hoćeš. Da. I onda ti treba, sad si odjednom umori informacija, a stručnjaka koji o tim informacijama istim pišu, ima naravno disproporcionalno mnogo manje. Da. Zato što se ljudi prosto ne bave... Pa, ideš i stražuješ sad, ne, znaš. Ne baviš se glupostima, da. Tačno. A imaš masu ljudi i onda smo zato, i onda ti sad imaš sve više informacija oko nekih tema koje su pogrešne, znaš. I sada ti 2012. godine zapravo krećeš na svoje hodočašće ispravljanja krivih drina. Pa da, malo ranije još, ali tad sam ono skontala, ovo sad moramo baš malo ozbiljnije da radimo, jer, znaš, vratit će nam se i vratilo nam se u koroni. Da, u koroni. Znaš, mislim, krenulo je ranije, znaš, ono, uvek su me
znači, ja kao astrofizičar, ajde, s kojim sam se ja temama borila i ne, teorijama zavere, znaš. Vanzemaljci su nas posvetili, ovi zataškavaju, čovjek misle to na mesec, to je fejkovano, onda u zadnje vrijeme zemlja je ravna. Ok, sve to, sad malo je annoying, sad pričamo o tome, ali znaš, niko nema ozbiljnu posljedicu po to ako veruju te stvari. Da. E, a kad ljudi prestanu da veruju vakcine, kad ljudi misle da se leči rak sodom bikarbonom, kad se ljudi leče kvantnom medicinom, znaš, takvim stvarima onda... Da. Kad počnu ono homeopatija, kako ja zovem, lečenje šećernom vodicom. To, znaš, onda to ima ozbiljnu posljedicu, znaš. Da, da. Ovako, što veruješ u ravnu zemlju, brate, mislim, okej, okay, možemo da pričamo, veruj. Ali to, što... to tvoja glupost samo tebi smeta, da. Znaš. E sad, drugi problem što obično je to u korelaciji sa drugim teorijama zavere. Znaš, obično niko ne veruje samo u ravnu zemlju. Da. Obično veruju i ne veruju vakcine da. I veruju da je fake da su, sletanje na mesec. Da su Amerikanci uključili HARP, izazvali poplave 2014. To je, da. Da, ja, to. To je, evo te tako. To je bilo odmah posle majanskog kalendara. Da. Znaš, tako da ljudi svađaju. I onda sam ja napravio ovde spisak teorija kojima ćemo da govorimo. Kvantna medicina. Joj. Šta je kvantna medicina? Ja nemam pojma šta je kvantna medicina. Pa, čak sam snimala si jedan TikTok video o tome, ali baš aj kao ajde se upoznam, šta sad stvarno oni tu tvrde. I to je ono, uzmeš magičnu reč kao kvantna. Znaš, magičnu reč u smislu, znaš, zvuči kao ozbiljno, zvuči heavy, kao neka ozbiljna nauka, jeste reč iz nauke. A znaš, i ljudi koji se bave kvantnom fizikom, mislim da se ogradim, ja se ne bavim, ceo život, pa i daje ne razumiju kvantnu fiziku. Znaš, vrlo je to bizarno ponašanje koje čestice ispoljavaju na jako malim skalama. To što upisujemo sve nešto nekim talasima, nekim frekvencijama i tako to. I onda sad oni kažu, aha, uzmu nešto što je kao zvuči naučno i onda ga prebace na nešto potpuno tipa na medicinu i se kao ne znam, telo i sve nešto vibrira, ima neke svoje frekvencije, pa ti onda nešto, oni ti puštuju neke talase koje onda potiru te loše frekvencije ili dobre frekvencije. Znaš, oni su krenuli u te neke priče vezano koje kao liči na nešto iz kvantne fizike, ali onda su potpuno, znaš, ti kvantni efekti su na kvantnom, na malom, na jako malim skalama, ne na skalama makroskopskih objekata kao što su ljudska bića, razumeš. I onda to izmišljaju, onda sam ja malo to istraživala da vidim šta tačno oni tu pišu. Sam to čitala i to je, znaš, to sad zvuči to neko ko ne zna fiziku, neće ništa razumeti, znaš, zvuči gomila nekih velikih reči i su to ti zvuči kao nešto ozbiljno, kao nešto, znaš, zasnovano na nauci, a kad ti tu rečenicu raspetljaš, to nema smisla. Pogotovo nema veze s kvantnom fizikom i onda mi to proglase, ima neki uređaj koji jedan uređaj ti sve leči. Mislim, generalno, kad ti jedna stvar sve leči. Da, mislim, znaš, to, ima to, neki, to ti samo red flag. Vidio sam da valjaju neki Tesla aparat ili tako nešto. Evo, Tesla šta mu sve neće nakačiti. A to ti magična reč kvantno ili Teslina purpurna ploča, Tesla aparat, znaš, ono kao... To. Ima neki Tesla koji ti u prostoriju nešto, znaš, jebote, znaš šta sam sve vidio kod ljudi na gajbi? Ovo sam vidio kod nekih vrlo simptomatičnih ljudi kod koji ćeš svašta još nešto videti. Obično tako i pare ulažu, mislim i to ulaganje, znaš. Da, ali zanimljivo za te, mislim, slično kao i horoskop, za tu kvantnu medicinu, kad sam ja skontala kako radi taj njihov, znači to je nešto, znači tu te nešto te prikače, a ispitujete dosta, kažeš dosta simptoma. I to je u stvari, koliko sam ja skontala, neki softver koji nije simulacija, ali znaš, ima bazu podataka, ima ceo medicinski ono leksikon i šta sve već, i onda ti kao WebMD, što odeš na Google, ukucaš simptome i da ti najverovatnije stanje za taj set simptoma i sa toga, mislim, da. Tako nešto. Znaš, prosto, znaš, statistički ti tu nešto odrade, nema nikakve dijagnostike, znaš. Mm-hmm. I tako, i samo kažu kvantne, imaju velike reči i ti kažu onda bao. Da, to je kao i kiropraktičari koji, znaš, samo pucketuju vazduh zarobljen između zglobova i decit, brate, kao, znaš, ali ne kao kiropraktika, velika nauka, pseudonauka. Sad si pomenula horoskop, to prosto, ja mislim da je to možda...
da se horoskop negde možda najdublje zavukao od svega ovoga. Znači, da. Ravna zemlja možda najbanalnija stvar. Da, ja zaista nisam upoznao. Ne, ja mislim da ne, iskreno verujem da ne postoje ljudi koji zaista veruju u ravnu zemlju. Ja sam ih upoznao. Stvarno, koji zaista veruju. Ono, da, da. Koji su šta okruglo zemljo skeptici. Mislim, da. Ne razumem. Znači. Misle da smo deo zavere, ali? Jo, brate, ne znam, znaš, to mi zvuči baš potpuno kretenski. I kao... Dobar, ima to se odraž, ali pričat ćemo, ajde. Da, ajde, znaš to, ali s druge strane, znaš, kad me neko pita šta si u horoskopu, dođe mi da se obesim, majke mi. Znači, to mi je, ali to je toliko, s druge strane, toliko ljudi znam koji zaista da. Veruju u horoskop, koji donose odluke za životu na osnovu horoskopa, znaš, barem u nekoj meri. Ne znam nikoga koji je u potpunosti, znam nekoliko, ali to su baš ono, znaš, to su ljudi za lečenje, ali ogroman broj ljudi u nekoj meri, barem u malo, znaš, ba ono, kao začin ga dodaju u svoj život i kao malo veruju, znaš, malo veruju. Ima tu, nešto. Ima nešto. Sve mi je pogodio. Da. To sve mi je pogodio, ima nešto. Jo, evo te, daj, molim te da... A, nije, kao, to je onaj argument, pa kao, ne škodi. Da, i ovaj, da se menja raspoloženje na pun mesec. Jo, da, okej. Okay. Znaš, to kao, okay. Znaš, tako da hajde da pričamo malo o tome. Da, horoskop. E pa, zanimljivo je da ja u horoskopu ne postojim. Ne razumem. Ja sam zmijonoša. Šta to znači? Pa to je to 13. sazveđe koje u horoskopu u astrologiji ne postoji. Ne, sad te ništa ne razumem. Ja nikad nisam čuo za to što ste se govorili. Ništa razumijem, ono što astrolozi znaju i poriču. Ove, znaš kao, šta je horoskop? Okay. Taj naš datum rođenja i taj naš horoskopski znak je u stvari sazveđe u kom se nalazi sunce u trenutku tvog rođenja. Znači ti sad to sazveđe ne možda vidiš, pošto mi kad vidimo sunce, tad je dan i onda ti to sazveđe i za sunce, razumiješ, da. Ti njega ne vidiš, znači mi uvek vidimo suprotno od onog, od sunca sazveđa, ali to je to, znači i to su sazveđa koja su poređena duž putanje kojom se sunce kreće tokom godine, ta putanja zovemo ekliptika. I to je tih 13 zodijačkih sazveđa. I u astrologiji je to rasparčano, znači ta cijela putanja godišnja sunca po nebu, ta ekliptika je rasparčana na 12 zona od po 30 stepeni, 12 jednakih zona, ok. I tako su podelili... Kao 12 ove, mjeseci. To, 12 da, mjeseci, da. Je li tako? E, ali ti kad zaista pogledaš zvezdano nebo, pogledaš gde su ta sazveđa, u tom momentu, recimo kad sam se ja rodila u decembru, znači, sunce nije bilo ni u sazveđu strelca, ni u sazveđu škorpije, već u sazveđu zmijonoše. Postoji tu još parčeno. Zato što ti kad pogledaš opet zvezdano nebo, ono nije, ta putanja sunca nije, te parcele nisu jednake veličine. I recimo sunce kroz, ne znam, jedno sazveđe, ima sazveđa kroz koje će prolaziti 38 dana, a kroz neke sadržaje možda prođe 5 dana svega da traje prolazak, pošto mali deo zahvata. Tako da u startu ti kaže da prosto to nema smisla, znači to kako oni računaju. Mislim, to je još od Vavilonaca, oni su, ne znam, oni su znali da postoje tih 13 sazveđa, ali su prosto podelili godinu na 12 delova jednakih i onda izbacili tu zmijonošu i izignorisali. Ali to je još tad bilo kad su bili Vavilonci. Pravda za zmijonošu. Da, pravda za zmijonošu. Još onda kad uzmeš to da ti se generalno se i položaj zemlje menja i kako vidimo koje sazveđe se menja vremenom, znaš, a astrologija ništa ne uzima te efekte, nikakve te efekte ne uzima u obzir. Tako da... Dobro, to je što se tiče tih merenja. Da. Ali onda kad ti kažu, ali, znaš, to što si ti rođena u decembru, ti, ne znam, u oktobru, ti u martu, znaš, kao to ipak znači jer u proleće, u jesen nije da. Isto, ili tako neke gluposti. Rekli bi mi da sam pravi strelac, pošto sam i skeptičan. Ja. Znali smo da ćeš to da kažeš. Da, da, da. To je ona, Da, pa znaš ga, okej, sad ozbiljno, znači da damo mali kredit astrologiji, okej. Okay. Astrologija, u stvari astronomija je počela kao astrologija. Mhm.
kad astronomija je jedna od prvih, da kažem, potpuno je bilo prirodno da ljudi posmatruju nebo i da pokušavaju da ga razumeju, razumeš? I bilo je tako daleko i nekako mistično i razmišljaju su da li utiče na njihove živote i u tom smislu kao astrologija. Da. I zato su ga izučavali da bi bolje razumeli kako utiče na njihove živote, jer prosto, znaš, ono, verovali su božanstva, su povezivali sa planetama, sa nebeskim telima i takve stvari. I to je potpuno normalno bilo. I želeći da razumeju kako to utiče na njihov život, su i ulagali u razvoj astronomije. Kažem, i Galilej i gomilu velikih astronoma su bili astrolozi, dvorski astrolozi, znaš zvanič. Ali kako se nauka i naučni metod, kako su se razvijali, ta naša spoznaja, kako dolazimo do otkrića, znaš, da ti moraš nešto da meriš, pa ima to neko posle svoje, imaš teoriju, pa ima tu svoju posljedicu, pa onda ti to potvrdiš, znaš, prosto to, taj način otkrića, kako su ljudi razumevali šta to znači, onda i sa Newtonom taj razvoj gravitacije, teorije gravitacije, onda su skontali, ok, tu negde, znači posle Newtona, dolazi do razdvajanja astrologije i astronomije. Da astronomija odlazi kao nauka, a astrologija ostaje kao pseudonauka. I onda se znalo da je astronomija u stvari nauka koja tačno može da ti kaže kako stvari utiču jedno na druge. Ima svoju... Pardon, ima svoju... Pa putem sila, putem raznih interakcija. Da, ima svoju metodologiju, ima svoju empirijske dokaze. Tačno. I zato je sa astrologijom meni glavni problem, ma nije problem taj račun. Da. I račun možemo da rešimo. Uzimaš, ne uzimaš ovo sad, znači, ok. Moj glavni problem je kada onda uzmeš te nešto što si ismerio, neka nebeska tela, neke polože, vodi račun o tome da sve to su prividni polože. Te zvezde nisu tu, sve zvezde što se projektuju da su blizu u tom sazređu, one su u 3D prostoru jako udaljene jedne od druge. Ovaj, tako da, ovaj, e, i onda kad uzmu te izračunate polože, onda odjednom naprave hup, neki skok, to utiče na nas i na naš život i budućnost, prošlost, šta je. Kako utiče na nas? Bilo koji uticaj između objekata su putem 4 fundamentalne sile. Nema drugu. Možemo mi da kažemo, ok, ja ne znam, možda ima neka sila za koju ne znam. Ok, super, može, dozvolit ću to. Ok, koje su posljedice toga? Utiče na naš život. Znaš, zašto trenutak rođenja? Zašto ne trenutak začeća? Šta sa izborom termina za carski red? Znaš, mislim, kako... Znaš, ima gomilu pitanja gde oni kreću od nečeg što je naučnog i onda pravi skoku nešto nenaučno. I ovaj kažem, ja ću pre da verujem majke mi u vidovnjake i kristalnu kuglu nego u horoskop. Jer mene niko ne kreće od nauke i računa kad mi kaže da je nešto vidovit, već predviđam ti ovo. Ne na osnovu nauke, zato što ne znam, vidim nešto, ok, vidi ti, šta god daš da vidiš. Da. A ako mi kažeš da mi krećeš od toga što si izračunao, da je sunce tad i tad u tom sazređu, u trenutku mog rođenja i ovo, onda ako mi kreneš od nauke, daš mi neko predviđenje za moj život, za moj karakter, onda moramo da pričamo o tome kako iz ovog dođemo u ovo. Da. Znaš, mora da postoji način kako su povezani. I kako su povezani? Nikako. Nije nauka. Pseudonaučno. Koje su to 4 sile koje utiču na tebe? Pa osnovno, u našem makroskopskom svetu gravitacija nam je glavna. Ali, znaš, elektromagnetna interakcija koja nas drže, naše telo na okupu elektrone u atomima i nuklearni i slaba, jaka i slaba nuklearna sila koja drže jezgra. Da, zapravo ako bi dovoljno zoomirala, ništa nije fizički u dodiru. Da. Znaš, znači samo ako nas dovoljno zoomiraš, kad bismo imali neki ogromni makro, nemam pojma. Svuda postoji prazan prostor. Svuda postoji prazan prostor. Zato što interaguju poljima. Što bih rekao, novi album Repetitora, prazan prostor među nama koji može i da ne postoji. Što najbolje ljudi razumiju ako uzmu 2 magneta pa pokušaš da ih primakneš, osjetiš to polje. Da, ovaj... Eto, to je moj stav astrologije. Znaš, pa mislim, znaš, stav astrologije je vrlo jednostavan, ali znaš, taj most koji prave ljudi da povežu stvari koje su fundamentalno besmislene je nešto što postaje matrica koja se preslikava i na druge elemente. Da. Meni je problem što oni sad imaju ono univerzitet za astrologiju. Kakav je univerzitet? Pa Google.
fakultet i univerzitet za astrologiju. Čak mislim da je bio u Beogradu jedan. Jebote. To ti kažem, znaš, što pokušavaju da predstave to kao vreme. Naučno, kao i to kvantum, znaš, pokušavaju da predstave to kao negalni vulkan. Nije. Mm. Nije. Ravna zemlja. Ja, okej. Okay. Mislim, okay. kako takva glupost uopšte možda nastane? Pa, zato što se kosi sa svim što naše oči vide i meni je s jedne strane okej da ljudi postaju skeptični. Meni je to okej. I da žele da provere. Što mnogi ravnozemljaši su u fazonu, mogu ja da proveri. I meni je to super. Znači, proveri. Okej. Ako smo mogli da provere stari Greci, brate, možemo i mi danas. I u stvari, to je jedna od retkih stvari koje, iz nauke koje bi oni mogli da provere. Znaš, astrologi bi teško mogli, da nije bilo lažirano sletanje na mesec, teško mogu sami da provere, uvek mogu da moraju da veruju slikama nekim sa satelita, kamenjem, da smo zaista, znaš, prosto uvek mogu da izmise neke izgovore. Ovaj, a ovo je nešto što bi mogli realno sami da provere i to mi je potpuno okej. Okay. Samo što se hvataju za neke stvari koje ne znaju dobro da urade i postoje neki efekti koje ne uzimaju u obzir. Uglavnom se hvataju za to ne vide iz aviona recimo krivinu. Zakrivljenje i da recimo kad gledaju neke objekte preko nekog jezera negde u Americi ili u Kanadi, da je nešto malo više iznad horizonta nego što bi trebalo da bude, ako je bila krivina tu, zakrivljenost tu ili ne bi. E, ali ono što, ali stvar je u tome što kako god je bizaran taj model ravne zemlje, on utiče, ako tu pretpostavku uzmete, to će uticati na gomilu drugih stvari. Da. Na gomilu. I ja sam zato počela čak i u nastavi da učim đake, da kad god radimo nešto iz astronomije, što bi drugačije dalo rezultat ako je zemlja ravna versus ako je zemlja sferna, ja im to kažem. Da im dam alat da mogu sami da provere. Jer, kažem... Ko je to? Šta im daš? Šta mogu to sami da provere? Šta može svako sam da provere kod kuće? Pa recimo, evo, znači, glavno ono kako je Eratosten izmjerio polupračak zemlje, znajući da je jeli, zemlja krugla, ona čuna priča kada je video, ne znam, merio onu senku između Sijene i Aleksandrije, dva mesta, koje, ne znam kako su bili udaljeni, video je da je da li u Sijeni ili Aleksandriji, sunce neki dan tačno se oslikava u dnu bunara, znači da je tačno iznad glave vertikalno, a u neko mesto ne znam koliko udaljeno, nije tačno vertikalno, već, znaš, ako ti sunce je tačno iznad glave, neš ima cenku, je li tako? Da. Znači, tačno obasio tebe. Evo, u drugom mesto, ne znam koliko udaljeno, se baca mala senka. Mm-hmm. Okay. I onda na toga koliko se baca senka, skontaju da je to odstupanje svetlosnih zraka od vertikale 7 stepeni, znaju koliko su mesta udaljena, bukvalno trigonometrija. Znači, za sve te oko ravne zemlje vam svako može sam da dokaže koristit će ono vrlo osnovnu trigonometriju, ništa, samo malo trigonometrije, ništa posebno ti ne treba. Znači, vrlo osnovno jaču, zato je to super. I, ovaj, i to recimo sa tim senkama, to svako može da proveri. Znači, da bukvalno se pomakneš na mesto, negde sam računala, ali ja tu njima dam te brojeve i dajem, znaš kada je zemlja ravna, nikad nije, se udaljiš mesto 100 km, znači odeš zapadno ili istočno i meriš senku štapa od metar, razlika će ti biti par santimetara, znači nešto što ćeš moći merljivo, znači nije u milimetrima pa da nemaš preciznost, par santimetara, meriš senku, imaš sa telefone, budite na dva mesta, budite razmaknuti 100 km, čujte se telefonom, znači dva mesta, ono, istočno i zapadno, zabiješ štap od metar, izmeri senku, koliko ti očitaš, koliko, znaš, dosta lako možeš to da proveriš. Naprimjer to, isto tako i zbog toga će drugačije će ti biti visina nebeskih tela, mm-hmm. iznad zemlje, sunce će ti biti pod drugim uglom, čim odeš malo zapadnije, odnosno malo istočnije, pa će samim tim zaći u različito vreme, opet 100 km dalje, čujte se telefonom, gledajte zalazak sunca, javi, reci stop, kada vidiš da je zašlo sunce negde u ravnici, u Vojvodini, negde da ti ništa ne smeta. I čeka da ti ovaj drugi isto to kaže. Znaš, znači, radite tako neke stvari koje ne zavise od tih nekih efekata, na primjer, u atmosferi. Posmatraj samo zvezde noću. Posmatraj zvezde noću. Visina... Izlazi kako, samo kako tačno. Se pomeraju, znaš, i mesec kako se pomera. Mesec isto, znaš, onaka, pomračenje meseca.
zemljina senka, vidimo da je okrugla kad se pravi to pomračenje, tako su Grci znali, znači vide da zemlja baca senku, koja je zakrivljena. Onda će oni da kažu, a to je zato što je zemlja disk, okrugli, ali je disk. Dobro, ali da je tako, da je zato ta krivina na pomračenju meseca, to bi značilo da se pomračenje meseca dešava samo uvek u ponoć. A to nije tačno. I gledamo različite dobe. Godišnja doba, na primjer. Godišnja doba. E, by the way, to sa tim uglovima, sa dužinom senke. To bi ti se isto desilo kada je zemlja ravna, pošto oni kažu, aha, pa sunce, sad tebi je sunce malo bliže, ovo mi je malo dalje. Ali ta razlika u dužini senke je drugačija ako je zemlja ravna i sve. Bukvalno, ja kažem, ljudi, nacrtajte sami sebi. Da. I izračunajte, bazična trigonometrija. Da, je. Godišnja doba, znači, ok, zašto imamo godišnja doba? Godišnja doba imamo zato što je zemljina osa malo nagnuta. To znači da nam sunčevi zraci padaju pod različitim uglom stalno. Znaš, kada uzmeš baterijsku lampu, popariš u nešto direktno, dobiješ ono, krug, a kad malo pod uglom upariš baterijsku lampu, onda se dobije oval. I oval je malo izdužen. U stvari, šta ti reš? Ti onda istu količinu svetla, znači istu energiju, razmažeš preko veće površine i preko manje. Ako je ista energija na manjoj površini, bit će toplije. Ako je ista energija na većoj površini, bit će hladnije. Znači što nam sunce pada pod malo drugačijim uglom, malo većim uglom, bit će nam hladnije. Tako da je zemlja ravna, svi bi imali isto godišnje doba. A mi nemamo, mi sad imamo, pošto je zemlja okrugla, znači zato mi imamo na severnoj hemisferi jednogodišnje doba, na južnoj hemisferi je suprotno. Mm, ali ravnozemljaši to objašnjavaju time što kažu da je Australija fake, da ona ne postoji, da je to prevara i da su svi tamo glumci. Znači, mislim, sve, imaš gomilo, znači bukvalno sve iz astronomije što sam ono, gomilu stvari ti možda objasniš samo kaš, sve mi je svejedno. A ako hoćeš da kreneš od ravne zemlje, da objasniš neke stvari, kad ti ja spomenem neke druge stvari, tvoj model ravne zemlje će postajati sve komplikovaniji. Uključivaće ledeni zid oko planete, uključivaće fake Australiju, da. Uključivaće sunce koje u stvari ne sijao na sve strane, već je kao spot reflektor, znaš, jer drugačije, znaš, da sunce i mesec kruže iznad zemlje, ako je zemlja ravna, mi bismo drugačije strane meseca videli, ne bi uvek videli stalno jednu stranu, brže bi se smrkavalo, ne bi imali godišnje, imaš x stvari koje bi se dešavalo. I stvar, meni je super da ljudi koji veruju u ravnu zemlju žele sami da provere, da izmere. Ali šta znači biti dobar naučnik i dobro kritički razmišljati? To znači izigravati đavoljeg advokata, uzeti ono što nešto u što veruješ i reći, ok, šta ako je to pogrešno, šta ako je nešto suprotno odgovor, koje će to imati posljedice? Znaš, razmotri stvari sa obe strane i vidi koje objašnjenje ti ima najviše dokaze za koje objašnjenje. Ako ima isti broj dokaza za oba objašnjenja, onda uvijek izaberi ono objašnjenje koje je jednostavnije. Da. Ona je Occam's razor. Ono. Da. Znači, tako da, a oni se uporno drže... Kako je spodno prevedeno, Occamova oštrica ili oštrica. A oni se uporno drže tog nečega što je vezano, ne znam, za to što je iznad horizonta, u daljini negde vidiš da mi imamo taj efekat prelamanja svetlosti, recimo kroz atmosferu, kao što se kašika u čašu vidiš da je prelomljena i onda nekad da je hladan, da je vruć vazduh, stvari izgledaju izdignutije nego što jesu. Zato recimo sunce ga zalazi kada je atmosfera malo nemirnija, vidiš da neka bude onako spljošteno. Onako ne bude lepo oval. Ok, ako ti ja, onda kad mi naučnici kažemo, ali ljudi, to je zato što niste uzeli u obzir to tu refrakciju atmosferi, oni kažu, mama, anime, te priče, refrakcije, to je glupost. Ali ako ne veruješ u to, onda pokaži to na način gde toga nema. Taj neki fenomen koji se ne dešava tu, mi to zovemo u nauci, dokaži to na način koji ne zavisi od modela. Znaš, ok, ako ne veruješ, onaj pokaži mi to na drugi način. Da, i sada tu bi bilo zanimljivo govoriti i o, naravno i o bojama koje dobijamo prilikom zalaska sunca, dakle o spektru i o njihovim ovim frekvencijama. Također, crveni mesec tokom zalaska, tokom pomračenja meseca.
ne bi bio crven da, da je zemlja ravna. Da. To se dešava zato što crvena boja se probije okolo kroz putem te refrakcije, zaobilazi celu zemlju i baca se na, na mesec i obasjava ga crvenim. Tako je. Da. Ove, zuši mene, tako je. Ubedila sam te. Da. Ubedila si me, gotovo, da. 5G izaziva koronu. A, taj, mi, taj sam imao ja jedan slučaj ovde. 5G izaziva koronu. Dakle, to je... Da. To je ili antene su maskama. Šta? 5G antene su maskama. Znaš da je bilo ono, da je u maske ona žica, da je to 5G antena. E, me zajebao, što nisam čuo? Pa to je jedno od prvih, jao, galim, sve si propustio. Sve sam propustio, nisam čuo to, nisam... To je jedno od prvih što su mi ljudi javljali, kao šta te maske, te antene, taj 5G. Javljali ti stvarno? Neko je. Me pitali kao ono dežnog konsultanta za nauku. Kao, šta misliš o ome? Rekao ništa. Ovaj, da. Objasnimo 5G mrežu. Da, 5G mreža. Ok, isto kao kad se 4G pojavila, isto kao kad se 3G pojavila i kad se 2G pojavila, šta se dešava? Znači, mi sve više generišemo podatak na ovim uređajima. Kamere imaju sve više tih megapiksela, slike izuzimaju sve više memorije, sve to kad hoćeš, puno hoćeš da, da svlačeš podatak sa interneta i treba ti veći protok. Znači, to ti je kao u gradu kad je špic, kad se zagoši saobraćaj, kad nemaš drugo rješenje, moraš da otvoriš no, novu neku zaobilaznicu. Je. Bukvalno ovo 5G mreža je sada kao da sad prave u Beogradu zaobilaznicu oko grada. Grad. Bukvalno otvaraju novi, no, novi kanal da tu da guramo, da tu da guramo podatke, podatke. I otvarali su i ranije kanale, ali ovaj, sad je samo malo druga frekvencija. I dalje su to iste vrste talasa koje nama ne smetaju. Znači, iste su frekvencije kojima smo ranije bili, slične su frekvencije kojima smo ranije bili izloženi. Nemaju nikakve druge magične sposobnosti, samo malo pomaknutije talasne dužine, ali isti je domen tih milimetarskih do santimetarskih talasa, tako nešto. Znači, a to je sve ono zračenje koje i ono što znamo neionizujuće zračenje. Pričala sam ionizujuće, to je kosmičko zračenje. To je ono što možda napravi neki darmar, jel? Ima energiju da ionizuje, znači možda ošteti ćeliju, možda ošteti DNK, pravi mutacije, zato vodimo račun o tom zračenju. A ovo isto kao kad me pitao je ono mobilni telefon, da imaš zračenje, ali je neionizujući. Tako su ove 5G mreže, samo da kažem novi kanal, znači ako nam ovo ranije nije štetilo, neće nam ni ovo. Znači samo smo se proširili na malo druge frekvencije. Da. Je li ima veze kosmičko zračenje ili sam ja to pobrkao sa, sa karbonskim datiranjem kostiju i to, ili kako beše nešto? Kad se utvrđuje, znam da smo, bio mi arheolog Starović, direktor Narodnog muzeja koji je stručnjak za neolit i onda, ali sam zaboravio kako se to zove beše. Kako datiraju kosti iz određenog perioda. Da. I da zapravo na celoga života naše kosti upijaju određeno zračenje koje ima koje ima određenu fazu raspadanja. Dobro, cionice... Tako nešto, 12. Tako nešto, zaboravio sam. Sam zvala. Da, zaboravio sam. Ne, C12 je odvrnit, ostane. Da, i onda zapravo organizam ga prikuplja celog života i kad prestane da živi, to prestane da se dešava. I onda kreće ta faza raspadanja. I onda na osnovu... C14. Da, i onda na osnovu raspadanja određuju kada je to raspadanje počelo i time datiraju koliko je stara određena kost. Jeste, tako mi i sad... Sad ne znam koliko sam ja to izmasakrirao i da li sam izmasakrirao. Ne, to je način kako se... To je način kako se radi uvek radioaktivne datiranje. Uvek imaš nešto što se raspada na nešto drugo i onda gledaš njihov odnos, znaš, koliko ih ima međusobno i u zavisnosti od toga koliko je vreme, koliko ti treba vremena da se raspadne ta količina, onda možda odrediš, znaš, je li mosto odnos na pola, 1:3, onda možda odrediš koliko je vremena prošlo, ali mislim da, čak ima možda veze, zašto, da možda negde sam čitala, jer zato što sve to kosmičko zračenje kad nas bombarduje i svemira i recimo ako u blizu eksplodira neka supernova, eksplozija, nas zapljusne više tog zračenja, to namenja sastav atmosfere. I onda sve to iz atmosfere, onda biljke i životinje mogu da upijaju i u biljkama i u godovima i nekim stvarima se te stvari upisuju taj drugačiji malo sastav i onda kad nađemo nešto to što je radioaktivno, onda možemo da ga datiramo. Sad, ne znam koliko, možda ne znam odakle se upija taj C14, verovatno možda isto nešto iz atmosfere, nemam pojma, da li se njegov sastav menja zbog kosmičkog zračenja, ne znam.
Ja tek ne znam. Moguće da se menja koncentracija tog C14 ako smo izloženi više kosmičkom zračenju, tipa ako je sunce izbacilo te neke... E sada, ta popularizacija nauke kojom se ti zapravo baviš i celokupna tvoja dosežna karijera i ono u čemu se sada nalaziš, pored svog ono, svakodnevnog posla kako si otišao sa fakulteta, jesu zapravo razgovori o razumevanju nauke, o načinu na koji razumemo nauku, o načinu na koji nauka treba da odigra ulogu u našim životima, o načinu na koji nauka nije zapravo nešto strašno, što je dosadno, smarački, teško za razumevanje, zašto su ti neophodni, ne znam kakvi mentori, konstantno, 24-časovni nadzor, znojenje, celu noć nad knjigama i tako, ono, dosadni koje su pisale neke dosadne budale. Znači, to da je to sad neki strahoviti napor, da ti moraš da krvariš da bi razumeo nekakvu glupost, nego je nešto što zaista je kroz ovakav razgovor, kroz određene elemente popularne kulture vrlo lako možemo da implementiramo u svakodnevni život i može da nam pomogne da se više bar ne sklanjamo od pomrčine sunca. Da. Znaš, i ne verujemo majanske kalendare, horoskope i ostale gluposti. I u okviru toga ti imaš nekoliko projekata na kojima učestvuješ pored toga što ideš samostalno po gradovima u Srbiji da pričaš kako 2012. nije bio kraj sveta. Da. U septembru sada šta da se dešava? Da, pa ovo što ja radim na maloj skali, to je onako mali domet od prilike, je malo veći preko TikToka i tako, ali godinama već organizujem noć istraživača. To je onako, se širom Evrope organizuje uvek na isti dan, zadnji petak u septembru, i u Srbiji već je to 12 godina, tako 24. septembra. 24. ili 26? 24. petak, 24. septembar. To je sledeći petak. Da. Će biti, znači na taj dan pravimo u Novom Sadu, će biti, ne znam, Novi Sad, Čabac, Subotica, Kikinda, u par mjesta. U Novom Sadu ćemo biti, ne znam, tamo negdje u tržnom centru, u Bigil, ali tu je fora da se taj dan se okupimo na jedno mjesto i to je kao festival nauke. Znači, bude hands-on on eksperimenata da se malo nauka približi. A imamo i neke aktivnosti tipa, ne znam, u Zenit knjižari ćemo imati razgovor sa uspešnim ženama iz nauke, jer malo više pričamo o tome ženama u nauci. Eto. Tako da, ali mislim da je jako bitno da organizujemo ovakve stvari tipa noći istraživača, zato što tim stvarima mi premošćavamo ovo što gde škola zakaže. Gde ono, znaš, ti imaš klinice koje vole nauku, onda dođu u školu, onda odjednom ne vole više nauku. Onda više ne vole nauke i onda mi moramo stalno da im kroz tako neke, i ovo što mi pojedinačno neki ljudi koji se ovim bavimo radimo, i kroz događaj tipa festivali nauke, noći istraživača, da im se vraćamo na to, jeste, ovo ti je bilo smor, ovo je formula, ova knjiga, ali u stvari nauka je lepa, vidi, imaš ove cool stvari, ove cool eksperimente, i zato mi je, to je baš jedan od mi dragih projekata koje radim. Znaš, kad vidim toliko dece i ljudi na jednom mjestu koji potpuno su svi oduševljeni tim eksperimentima, znaš, da vidiš, i da vide naučnike, čovječe, da nismo mi ono, znaš, kad vidimo ono naučnike, beli muškarac, naučar im u belom mantilu sa čupom kosom, ono kao. Doktor Emmett Brown. Da. Doktor Emmett Brown. Mada on je cool. On je cool, on je cool, ima cool vozilo. Pa onda, ja bih volio onda da poguram ovu epizodu ranije, pošto ja petkom objavljam epizode, pa da onda bude objavljena tačno na dan kada ljudi mogu da čuju, prepodne objavljam, pa mogu da se jave, ali za sve one koji, pošto će ova epizoda ostati, za sve one koji... koji će propustiti, nažalost, noć istraživača i sve drugo. Tebe mogu da nađu kako na društvenim mrežama? Ti si aktivna na TikToku, baš, ili tako? Sad najviše na TikToku, to mi je potpuno otkrovenje bilo, kao doktor Cosmic Cray. Znači, koliko ljudi pitaju tamo, doktor Cosmic, pa moram biti doktor Cosmic Cray. Da, doktor Cosmic Cray, da. Dobro, stavit ću ja link u opis po epizode, pa mogu tako da kliknu i da lako odu. Ili može da se klikne sa nekog linka na TikTok? Ja nemam pojma, ne koristim TikTok. Pa može, verovatno. Ja mislim, ne može, nigde moj profil može. Može tipa TikToko se otvori na brauzeru? Može, ok, cool, stavit ću link. Super. Da, zato što, nije, potpuno je cool, baš to što kažeš, ne moraš da prođeš kroz ne znam ja šta sve. Mislim, ako još da se baviš naukom, da, moraš. Ali ako hoćeš da razumeš nauku, da ono,
kad je pomračenje da ne bežiš u pećinu. Znaš, ako hoćeš da si ono na svakodnevnom nivou okej sa naukom, da nešto, onda mislim da je sad TikTok ono savršen format. Ono, u minut dobiješ digest nečega, nijednog zaokruženog naučnog koncepta i vidim da ljudi to vole. Ne samo ono klinci, ono neka Z alfa generacija, već ono svi, vidim, i stariji ljudi, i puno engage, puno postavlja pitanje. To je način kako se uči, znaš, da ti pitaš gomilu stvari, ono, najluđe nešto što ti pada, ja se trudim da ono odgovaram na ta pitanja, znaš, i super je, znaš, nemaš puno prostora da ja sad tu raspletem neku priču, no, brate, minut. Da. To je to, a mogu da pričam, ono, možda ispričaš vrlo cool neke stvari, znaš, ono, tipa to za 5G, za kvantnu medicinu, za zrače. Čeče, kad mi se svi plaše sada rade, svi snim rengene pluća, moja mama se plašila kad ja radim rengen pluća ili nečeg. Pa kažem, pa ali to ti je kao da si pojela 500 banana, znaš, banana je radioaktivna, šta se plašiš rengena pluća, ono, ne plašiš se banane, jer ne, ono, od prilike, znaš, da. Daj ti prostora da na malo neformalniji način predstaviš neke stvari. Hvala ti puno na ovom razgovoru, a hvala ti pre svega zato što mi je drago da ne moramo uvek da posežemo za sadržajem na stranim kanalima i na stranim platformama i da ga konzumiramo na engleskom jeziku, nego da postoje ljudi kod nas koji mogu da budu kao Neil deGrasse Tyson, na primer. Razumeš, evo imamo Dr. Cosmic Ray, naš glavom i bradom ovde. I mislim da je ljudima značajno da mogu na našem jeziku da konzumiraju tu vrstu sadržaja i da znaju da i ovde na ovim prostorima postoje ljudi poput tebe koji se zapravo bave ovakvim stvarima, da to ima gde da se nauči, da imaju gde da se jave, gde imaju, znaš, da nekako nismo ono zapećak sveta u tom kontekstu, znaš, i da je u tome je zapravo ogromna uloga tebe i ljudi poput tebe, znaš, i to mi je, i zato je meni zato sam ja presrećan kad mogu da damo svoj prostor, razumeš, nekome kao što si ti, i baš mi je drago što si došla i hvala ti puno što si se dovukla iz Novog Sada do ovde. Naravno, hvala tebi što si me zvao, znaš, pogotovo pred noć istraživača, ono kao. Pa to je baš super. Strava, znaš, to što takvi projekti zaista treba da živi, treba da vas bude više i da, ono, da sledeće pomračenje dočekamo onako spremno na ulicama. Tako je, s naočarama za sunce. Ili onim za zavarivanje. I znaš što dobro radi? Rengenski snimci, to će nam ostati od korone, i stari floppy diskovi. Ono crno iščačkaš iz floppy diska, raščerečiš ga i mora crna folija, to ti super. Floppy disk. A to za nas matorce. To je floppy disk, ono. Znaš, kao u Wordu kad treba da sačuvaju fajl, ima ona ikonica, e, to vam je floppy disk, ono. Šta je bilo napora? Jeste otprintali save ikonicu? Molim? Znaš kad klinci vide, kad nađe, imam mema, klinac nađe ovu disketu sa starog kompjutera, ko čale, ti kao što ste otprintali 3D otprintali ste save ikonicu. Obrnuo se proces, čoveče, otišao je nazad, ali dobro, to je razumljivo. Pređena igrica. Ne, pazi, okej, to je razumljivo, zašto bi znali šta je floppy disk, to je stvarno, znaš, osim nekog me ko se ne zanima za takve stvari, to, znaš, nema potrebe da znaju, ali ono, da se vakcinišu, to jebi ga treba, razumeš? Nadam se, čovječe. Razumeš, to je već druga stvar. Znači, tako da nije ista kategorija neznanja kada govorimo o tim stvarima. Da, baš zbog toga treba više da pričamo o ovakvim stvarima. Bolje o nauci, ova naučna komunikacija, i noći istraživača i više ljudi koji pričaju o nauci. Ili ima neki sajt za noći istraživača? E, ima noćistraživača.rs i na Instagramu imamo noći istraživača Novi Sad. Sve linkove ću staviti u opis epizode. Ako nas slušate, ima i tu. Ukoliko nas gledate, u opisu videa. To je to. Tijana, hvala ti puno. Gotovo. Ćao. Ćao. Hmm.